bez cenzure. Dobro večer, poštovani gledalci, dobrodošli na najnovije izdanje emisije Bez cenzure na vašoj KTV televiziji. Večerašnja tema: Evropa posle izbora, ne Evropska unija posle izbora, zato što su ovi izbori ili rezultati ovih izbora ozvonili širom Evrope, čak i izvan Evropske unije. Razgovarat ćemo kako ovi rezultati deluju i na prostor Balkana, da li će ovi rezultati imati neki uticaj i na rešavanje ukrajinske krize i kakva je danas Evropa ili kakva je danas Evropska unija posle ovih evropskih izbora, zašto raste desnica, zašto raste ekstremna desnica, kakva je sudbina zelenih, kakva je sudbina liberale i klasičnih evropskih partija. O svemu tome u ovoj emisiji gosti su Zoran Ostojić, novinar. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. Hvala što govorite za emisiju Bez cenzure. Uvek mi je zadovoljstvo. Dimitrije Milić, politikolog. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče vam i svim gledalcima KTV Zrenjanin i hvala na pozivu. Još jednom hvala i vama za ovo gostovanje. I dr. Dragan Petrović, odskora gradski odbornik, istoričar, sociolog, politikolog i ekonomiste. Obuhvatio sve oblasti. Hvala najviše. Evo, iznenađenje, Dragan Petrović, jer posle svega ovoga, ali evo, ovo je široka televizija i govorimo Evropa posle izbora. Dakle, počinjemo odmah, gospodine Ostojiću, je Evropa drugačija posle ovih izbora? Ajmo, je li Evropska unija i politika Evropske unije, kako unutrašnja, tako spoljašnja, da li je drugačija posle ovih izbora? Evropski parlament nije mnogo drugačiji. Oni koji su do sada imali većinu, imaće je i sada. Znači, desni centar, liberali u centru i levi centar. I verovatno će i zeleni, koji su najveći gubitnici ovih izbora, pomoći. Znači, Evropski parlament, jedan način odlučivanja možda najmanje bitan. Evropska komisija, saglasno tom parlamentu, će verovatno biti slična. Evo, već se pominje da je nesporna pozicija Ursule von der Leyen, zato što je njena narodna partija, sestrinska SNS-u, pobedila opet i najjača je. E, izbori za Evropski parlament i njihov rezultat u Nemačkoj i pogotovo u Francuskoj mogu da dovedu do promena u onom telu koje je možda i najbitnije za odlučivanje, a to je Savet Evropske unije, koje čine predsednici vlada ili država, u zavisnosti toga da li imaju izvršnu vlast, kao što je na primjer u Francuskoj, svih 27 država. Tako da ćemo videti šta će se desiti na ovim izborima koji slede veoma brzo u Francuskoj, koji je inicirao Macron, zato što je njegova partija, a oni su liberali, znači nisu ni levi, ni desni centar, nego centar, izgubila od Marine Le Pen. Što se tiče priče da desnica nadire, ako vidimo koliko je desni centar, a to je Evropska narodna partija osvojila više mandata, onda možemo da kažemo da jeste. Ako dodamo ekstremnu desnicu, koja je podeljena u dve poslaničke grupe, konzervativci i reformisti, gde je glavna gospođa Meloni i ovi identitet za demokratiju ili i demokratija, gde je glavna, da kažem, gospođa Le Pen, onda možemo da kažemo oni imaju 16 poslanika više. Nije to ništa bitno i značajno, ali van te dve grupe krajnje desne ostaje alternativa za Nemačku, koje niko neće zbog otvorenog neofašističkog i neonacističkog backgrounda i nekih ispada, što im nije škodilo na izborima. Ostaje Fides Orbana, koga takođe niko neće. I možemo da kažemo, kad govorimo o ekstremnoj desnici, ona se podelila po jednoj liniji, a to je Proputinova, neofašistička desnica i evroatlantska desnica. Ovi konzervativci i reformisti, gde je gospođa Meloni, oni su nesumnjivo, kao i desni centar, evroatlantska desnica. Prema tome, sa moje tačke gledišta,
ekstremisti, neofašisti, neonacisti i oni koji podržavaju komunofašistički režim u Moskvi, su marginalizovani. Gospodine Miliću, vaša analiza rezultata? Pa što se tiče samih izbora za Evropski parlament, slažem se da sada struktura samog parlamenta izgleda dosta slično, u smislu, ako bismo gledali u prethodnih nekoliko izbornih ciklusa, istina da postoje ono makro pomeranje ka desnici u okviru samog establishmenta, u smislu da se sve više, sve veći udeo unutar proevropske grupacije partije imaju ove partije koje gravitiraju ka desnici, recimo Evropska narodna partija u ovom slučaju, jer je ona porasla, socijaldemokrati i liberali su pale sa podrškom, kao i zeleni, a sa druge strane i u okviru evropskeptičnih grupacija stranaka, takođe ove koje su na desnici rastu, dok ove koje su na levici padaju. Jer recimo ono što je rezultat ovih izbora je da sada više niko ne govori, kao što se govorilo u onom prethodnom izbornom ciklusu ili onom pre toga, o Podemosu ili o Sirizi ili o Jean-Luc'u Mélenchonu kao nekoj pretnji, pošto je njihov rezultat dosta sada slab, dok se više protestnih glasova generiše isto na desnici. Međutim, mislim da su izbori bili važni u smislu rezultata u kontekstu ukupnog raspoloženja nivoa Evrope, gledano kroz pojedine države gde je to imalo efekta na njihove nacionalne političke dinamike. Recimo, ako govorimo o Nemačkoj, tu se vladajuća koalicija izmerila koliku podršku zapravo ima. I onda, naravno, se postavilo pitanje krize legitimiteta, jer su sve tri partije u zbiru imale kao Hrišćansko-demokratska unija samostalno. Koja je opozicija u Nemačkoj. Koja je opozicija, tako je. I tu se nam postavilo pitanje da li bi ono trebalo da u Nemačkoj budu vanredni parlamentarni izbori, tako da to je jedan efekat izbora gde prvi put smo mogli da vidimo na nacionalnom nivou, a da nisu ankete, kako zapravo te partije stoje i šta građani misle o vladajućim strankama. Prepostavljam da tih vanrednih izbora neće biti, jer nemački politički folklor ne poznaje takve situacije, uglavnom oni igraju na sigurno i građani ne vole prevelike rizike, dok u Francuskoj naravno je malo drugačija dinamika politička, gde ovaj rizičan potez Makrona sa raspisivanjem vanrednih parlamentarnih izbora svakako jeste ono što je najdirektniji efekat izbora za Evropski parlament u jednoj, da kažemo, drugoj po važnosti državi, drugoj ekonomiji, po veličini, drugoj po populaciji unutar EU, gde će ishod tih izbora u julu, drugog kruga parlamentarnih izbora, uglavnom govoriti kako će funkcionisati unutrašnja francuska politička dinamika, pa samim tim i kako će funkcionisati odnosi između Francuske i Nemačke kao dve najvažnije države. Ne bi trebalo zaboraviti isto da ćemo u Holandiji imati jednu isto dosta desnu vladu, doduše sa ličnošću koja dolazi iz obaveštajne sfere, koja nije nužno ekstremno desničarski opredeljena po svojim stavovima, ali koja takođe ukazuje na još jednu vladu koja će od ovih bitnih država, jednih država od osnivača i Evropske zajednice, isto imati desnu vladajuću strukturu. Tako da će to biti zanimljivo u kontekstu ovog perioda koji kaže samo naslov emisije posle izbora. Kako će izgledati ta ukupna evropska dinamika, ali bih rekao da dogod u Evropskoj komisiji, koja ima u suštini izvršno ovlašćenje unutar celokupne hijerarhije Evropske unije, bude bio relativno sličan odnos snaga i relativno slične ličnosti kao danas, da će se sama politika Evropske unije ne toliko menjati, osim ukoliko sada ekstremna desnica bude u velikom broju državna vlast, pa kao što je kolega Ostojić spomenuo, da u Evropskom savjetu oni imaju jedan vrlo jak glas zajedno. Ali dogod to nije slučaj, što recimo govore rezultati u nekim drugim državama, recimo u Španiji ili čak i u Nemačkoj, to onda nema toliko velikog efekta. Sada Petroviću, vaša analiza? Vidite, ovi izbori su takođe u senci krupnih događaja koji se dešavaju proteklih godina. Ja ću izdvojiti samo nekoliko njih i oni se reflektuju i na građane Evropske unije. Dakle, prvi, jedan veliki fenomen jeste realan pad od negde 80-ih, pa naročito 90-ih, odnosno od 2005-2006. u odnosu na prethodni period, stopa produktivnosti i ekonomičnosti, pre svega u Americi i Britanije, u manjoj meri i drugim zemljama zapada, a prateći element koji je problematičan da rast, dakle, stopa rasta postoji, ali ona je usporena. A još je usporeniji rast plata, nadnica.
Što dovodi do toga, recimo kad pogledate knjige koje približavaju taj fenomen kod nas, recimo Jovan Dušanić je napisao nekoliko knjiga na tu temu, ima i drugih autora, ali recimo uzeo bih tu sa naše podneblja, građani u Americi, Zapadu, Britaniji, pa u manjoj meri i ovde, moraju da rade više za iste parametre slične nego njihovi roditelji. A dobitak nose vlasnici kapitala, koji vrše veću koncentraciju moći. Jer demokratija podrazumeva jedan čovek, jedan glas. A šta ako je 0,1% ljudi? Toliko bogato da mogu da kupe najveći deo medija, industrije, privrede, političara. I onda dolazimo do Velike Britanije i Sjedinjenih Država koje imaju samo po dve političke stranke, iako se radi o kolosalnim zemljama, koje nemaju krupnije razlike oko većine stvari. Prema tome, govoriti o fašizmu i tim terminima mislim da nije upitno, ali kako je ovde reč o evropskim izborima, gdje nije reč toliko o onim u Britaniji, vidljiva je jedna druga dimenzija. Upravo je su mondijalne i atlantističke snage. Dakle, Trump je atlantista, ali nije mondijalista. Dakle, on je američki nacionalista. Sad, vidite, te snage su nametnule, upravo ovde je reč o građanima Evrope, dva elementa ukrajinskog fenomena, ukrajinske krize. Prvi, da je Rusija jedini i u svakom slučaju glavni krivac za izbijanje sukoba u Ukrajini, što upravo nije tačno. Tu je bio mnogo problema i koncept Kijev koji je nametnuo, jeste Ukrajina anti-Rusija, gaženje Minska 2 i svega ostalog na unutrašnjem i spoljnom planu. Druga velika utopija, da navodno Ukrajina može zapadnom pomoći, da su morale sve ove vlade da se angažuju, da pobedi Rusiju i izađe na Azovsko more. Ova prva je netačna, a ova druga je utopija. Jednostavno, to nije moguće. Dakle, Ukrajina ne može bez angažovanja kolosalnih NATO snaga, preobučenih u ukrajinske uniforme ili direktno mešanja NATO-a, u svu ekonomsku i vojnu pomoć, to vidimo, da pobedi Rusiju. Iz toga dolazi do krize autoriteta vladajućih struktura u Evropi. Koje, mi bismo daleko otišli, kao i u Srbiji, ako bismo govorili o levici, desnici i tako dalje. Ovde se govori o autonomnim političarima, gde ja prepoznam gospodina Orbana, recimo, ili gospodina Fica, koji prepoznaju autonomne interese njihovi naroda i zemlje i određuju se u odnosu na ovaj sukob na jedan pomirljiviji način. Dakle, ne samo na jednoj strani i tako da. I završio bi sa time da smo već imali slične procepe kad je bio u pitanju COVID kriza, kad je bio u pitanju migrantska kriza. Jer takođe nije došlo do saglasja nacionalnih država interesa tih građana sa predstavnicima u Strasburu i Briselu i tu je dolazio do kratkog spoja. Vidimo da upravo oni političari koji dovode u pitanje neprikosnovenost duboke države, čitaj Brisela, su dobili bolje rezultate. Uzmimo rezultat Marine Le Pen u Francuskoj i sad ne bih trošio vreme, ako budem dobio posve snagu, ovo vreme, pošto sam specijalista za Francusku, šta očekujem od izbora 30. aprila i 7. jula, ali za sada je moj utisak da je tu već malo nagrižena taj monolit tih političara i da probija jedna alternativna politika koja je za realnije sagledavanje ova dva fenomena o kojima sam govorio. Želite nešto da dodate? Ne. U redu. Kada ste rekli da se unutrašnja i spoljašnja politika Evropske unije faktički neće menjati, da li to klatno koji stoji na desnom centru i rekli ste 16 ipak poslaničkih mandata ekstremna desnica ima više iako je podeljena, a članovi, odnosno poslanici IPP-a su takođe još brojniji. Da li to znači, zapravo moje pitanje je, kakav odgovor Evropska unija u ovoj konstelaciji snaga sprema za ekonomsku krizu, a kasnije ćemo obrađivati i krize izvan Evropske unije? Ja nisam mislio da se neće menjati, nego neće se bitnije menjati. U čemu onda vidite promenu i odgovor na izazove? Zbog lošeg, a oni su najveći gubitnici, zelenih, koji su bili četvrta poslanička grupa u prethodnom sazivu, a sad su, čini mi se, šesta. Pretekli su ih ove dve sa krajnje desnice poslaničke grupe, da će zelena agenda verovatno malo, kako da kažem,
ne otići u drugi plan, nego doživjeti nekakva ublažavanja. S druge strane, kada znamo da je umeđu onima što zovemo krajnja desnica, evo Đorđa Melone, koja apsolutno podržava, kako da kažem, odbranu, samo odbranu Ukrajine, izašla je čak i iz pojasa i puta programa Kine, jasno je da se i među ekstremnom desnicom sazreva svest da je gospodin Putin opasnost ne samo po Ukrajinu, nego i po celu Evropu. Ali po čemu su se određivali birači u Evropi? Po ekonomskom standardu? Svakako, pre svega. Ili po odnosu prema ukrajinskoj krizi? Znate šta? Ne verujem da su se prema ukrajinskoj krizi, osim možda u Francuskoj, kad je u pitanju ipak jedan stav Makrona, koji je prvi rekao da bi slao vojsku i tako dalje, koji pokušava da bude Churchill s kraja 30. godina kao nosilac borbe protiv tadašnje nacional-socijalističke Nemačke, a sada Putinove Rusije. Šta će biti, to ćemo videti. I ja imam neka razmišljanja kad dođemo da analiziramo moguće ishode ovih izbora koje je izazvao Makron. S jedne strane možemo da kažemo časno i pošteno, kada politička partija izgubi tako kako je on izgubio, da stavi na proveru svoj legitimitet ili da šokira Francuze na dolazećem pošasti koja preti sa Le Penom, to ćemo videti. Ali, nesporno je da pretnja upotrebom nuklearnog oružja iz Moskve ujedinjuje Evropu i posledice će biti sledeće. Kao što je Putin uterao Švedsku i Finsku u NATO, tako će uterati i Zapadni Balkan u Evropsku uniju, osim možda Srbije, ali svakako Crnu Goru. I dva, kad pričamo o ekonomiji, svakako da Evropa mora da nađe odgovor na kineski izazov i komunističku ekonomiju koja tajno dotira firme, pa su njihovi automobili električni jeftiniji i ona je sada krenula da im uvodi carine i to zanimljivo, ne iste za sve automobile, nego po fabrici. Ona koja ima veće dotacije, ona će imati 38% carine, a ona koja ima manje dotacije 10%. Ali Evropa mora da nađe odgovor i da bude konkurentna bez ruskog gasa, bez ruskog gasa, jer ga neće više biti, kao što mi u Srbiji, što mene više interesuje, neću da vodim brige drugih država u EU, kad mi tamo još nismo, i čini mi se da mnogi razmišljaju da li tamo da idemo, kao što je kineski automobil jeftiniji električni nego Volkswagenov, i naš puter je tri put skuplji nego puter u Italiji. I mislim da je to naš problem. Zašto je naš puter skuplji tri puta nego puter u Italiji, a Evropljani neka vode računa zašto je njihov automobil električni skuplji nego kineski. Ekonomija ili Ukrajina? Šta je zapravo bila tema ovih izbora? Pa mislim da bi trebalo gledati pojedinačne nacionalne trke kao zasebne teme. Zato što, bez obzira što su ovo izbori za Evropski parlament, ovo su zapravo prost zbir izbora nacionalnih u svim državama. Tako da, u Nemačkoj je to jedna atmosfera koja je bila, da kažemo, kritički orijentisana prema vladi, pa su građani hteli da kazne aktuelnu vladajuću većinu, gde sad liberali su sa tom podrškom pitanje da li bi na nacionalnim izborima sada prešli cenzus od 5%, Zeleni su platili veliku cenu, socijaldemokrati su platili cenu, ali su ove partije koje su u opoziciji bilo sa evroskeptične tačke kao alternativa za Nemačku, bilo Hrišćansko-demokratska unija koja je umerena proevropska partija, prošla bolje, dok kada se radi o drugim državama, uglavnom je to bila tema koja je lokalizovana za njihove potrebe, jer Poljaci, primjer radi, imaju za cilj da u nekoj budućnosti dođe do usklađivanja subvencija evropskih vezano za poljoprivredu iz razloga što su one sada sa svojom visinom usklađene u odnosu na domaće troškove u tim državama. Ono što čemu se Poljaci nadaju da će taj vid ograničenja biti ukinuti i da će u nekom trenutku oni moći da imaju podjednake subvencije kao što imaju nemački poljoprivrednici i tako dalje. Tako da je njima cilj uvek bio
da kako znaju, umeju domognu se do komesara za poljoprivredu. Mm-hmm. Tako da Poljaci imaju jedan cilj. Druge države koje su dosta male po broju stanovnika i koje samim tim daju mali broj poslanika, 6, u suštini tamo je cela trka uglavnom dosta svedena na pojedince koji su već evroposlanici da bi oni zadržali svoje mesta i da bi se glas tih malih država čuo u tako velikom parlamentu. Tako da trebalo bi gledati da je to samo jedan prozbir svih nacionalnih trka, pa samim tim i nacionalnih problema. U kontekstu sadašnje neke klime evropske, definitivno Ukrajina igra jednu ulogu u kontekstu što nemoguće zaobići tu temu i odnos tih stranaka prema pitanju Ukrajine i Rusije, jer jednostavno podrazumeva se da će se budući Evropski parlament i Evropska komisija baviti tim pitanjem kao jednim od većih prioriteta, s obzirom da je najavljeno, bar od strane Evropske narodne partije, koja je najjača partija, da će budući Evropska komisija imati komesara koji će biti usmeren samo na odbranu. U smislu, bavit će se tim pitanjem. Do sada to nije bio slučaj, već se odbranom u praksi bavio komesar koji se bavio unutrašnjim tržištem, Breton, Francus. Pa je on preuzeo i bavljanje, recimo, strategijama za povećanje proizvodnje broja granata na nivou Europske unije i tako dalje, tim tehničkim pitanjima. Sada će biti jedno posvećeno mesto za to. Tako da, podrazumevao se da je bila važna tema i kako će se odnositi Europske unije prema Ukrajini i naravno ono što je generalno ekonomsko raspoloženje, koje ne mora nužno da uvek bude tema izbora, ali ako su građani nezadovoljni zbog ekonomije, uglavnom će kriviti onoga koja je na vlasti za to ekonomsko stanje i glasat će za neku koja je suprotan toj političkoj opciji. Tako da u brojnim državama gde postoji jedan vid stagnacije dohotka, realnog dohotka, vlade su platile taj vid cene. Ali ako nemamo jedinstvenu temu za vreme predizborne kampanje, iako imamo različite interese od države do države, da li posle ovih izbora je Evropska unija jedinstvenija, funkcionalnija, ili se upravo na ovim izborima pokazuje da je to jedan raznorodni organizam čiju funkcionalnost možemo da dovedemo u pitanje? Pa mogu da kažem ovako, u autoritarnim režimima takođe nema neke velike debate i sve deluje jedinstveno i brzo se donose odluke i efikasno, ali pitanje je da li su pravične i da li uzimaju obzir sve perspektive u datom društvu. I često ti autoritarni režimi mogu deluju vrlo stabilno i monolitno i onda se samo raspadnu sami od sebe posle prve krize unutrašnje. Demokratski režimi i demokratske uređenje deluju haotično, deluju kao da različite društvene grupe ne mogu se dogovoriti oko osnovnih pitanja, ali one opstaju u budućnosti. Dakle, se uspevaju da postignu kompromis. Da, dolazi do nekog kompromisa. Mislim, dobro je napraviti paralelu kako izgledala Amerika 60-ih, 70-ih, sa protestima protiv Vjetnamskog rata, sa ubistvom Kennedy-a, sa protestima za građanska prava na jugu, afroameričke zajednice i tako dalje. Deluje da će ta država raspasti. I na kraju Amerika je tu i dalje postoji, a Sovjetski savez koji je deo monolitno i stabilno više ne postoji. Tako da, normalno je da postoji neki vid dinamike u demokratskim društvima te vrste. Sa druge strane, trebalo bi uzeti u obzir da, bez obzira što sada ekstremna desnica jača, ona je drugačija nego što je bila 2014. godine. U kom smislu? Skoro nijedno od tih partija se više ne zalaže za izlazak iz Europske unije. Svi su za reformu Europske unije gde bi se više ovlašćenja vratilo od Brisela ka nacionalnim državama. Više niko se ne zalaže, recimo, to je posto nestalo kao tema, da se izađe iz zone evra, da se ukine evro kao valuta. To nismo čuli, tu agendu u novim evropskim izborima. Čak od krize eurozone broj država koje koristi evro je skočio unutar same Evropske unije. Zaključio sa Hrvatskom kao poslednjim primjerom. Tako da, Evropska unija stalno deluje do nekim krizama, do problemima, ali ona i dalje tu i na neki način čak kogod jačali euroskeptici dolazi do veće integracije. Mm-hmm. Prema radi za vreme COVID-a je prvi put se Evropska unija zadužila sa svojim obveznicama kao cijela grupa. To nije bilo zamislio 10 godina pre toga, Nemačka prvo to ne bi dozvojila. Kao što je sada sa pitanjem odbrane, gde nisu nikada mogli se dogovarati evropske države da uskade svoju odbranu, sada moraju jednostavno zbog nužde i to će raditi čak jedan komesar unutar Evropske komisije u budućnosti, zadužen za to pitanje. Gospodin Petrović, evo, jedinstvo Evropske unije posle ovih izbora u senci ovih rezultata. Vidite, mora se razumeti da svet u ekonomskom smislu postaje sve manje eurocentričan. Dakle, postoji nekoliko faktora planetarnog nivoa koji su procesi koji odmiču. Znate, to je kao kad biste rekli nekom čoveku, ne znam, da ima 60 godina i da ima sve slabiju liniju, ali to je negde normalno s obzirom na neki prirodni razvoj čovekovog života. A u ovom slučaju, dakle, krah
ekonomsko-socijalnog neomonetarističkog neoliberalnog koncepta i protivrečnosti koja sam naveo. Pogledajte Nobelovu nagradu Tome Piketija ili još Stiglici i Krugman smo o tome govorili. Dakle, protivrečnosti u zapadnim zemljama, koje sam naveo u prvom krugu, to je jedan faktor i da je krah neomonetarističkog neoliberalnog koncepta, a da je jedna od alternativa neokenzijanska doktrina, od koje se vrlo malo govori. Dakle, pokušava se dati kontrast. Znate, kao kad ste u autobusu zagušljivom i kaže otvorite malo prozor, neko kaže hoćeš da se smrznemo. Dakle, ako kritikujete neomonetaristički, neoliberalni koncept ekonomski, koji kao superhik prirodnom rukom svog funkcionisanja otima od siromašnih i daje ka bogatima, vas optužuju za komunizam. Ali postoji legitimna neokenzijanska doktrina koja je se naročito koristila u Evropi kao kontrast socijalizmu u vreme SSR-a. Dakle, sad dolazi do maksimizacije profita. I postoji još 5-6 agendi koje se nameću na zapadu, koje ne odgovaraju običnim građanima. Jedan od elemenata mondializacije se oba industrije. I Evropa, naročito Amerika, su prilično deindustrializovane, jer vlasnici kapitala, koji su putem akcijskog kapitala depersonalizovani, na sedanju borda vlasnika žele da maksimiziraju profit. Industrije se sele da je jeftina radna snaga. Na daleki istok, u Bangladeš, u Srbiju, tamo gde su ekološki standardi slabi, gde su marionetske vlade i mediji u stranim rukama, gde ljudi mogu da rintaju za mala sredstva, sa malim socijalnom obezbeđenjem, što nije moguće u Manchesteru i Chicagu. Tako da je to jedan novi vid imperializma, ali koji pogađa niže i srednje slojeve na zapadu. Tako da stvari nisu uniforme. Da ne govorimo o velikom broju migranata iz kolonijalnog perioda koji se sada njihove zajednice šire i naročito u Francuskoj, na tome pliva Marine Le Pen. Dakle, kada sve to pogledamo, upravo ukrajinska kriza ima dvostruki element na koji ste vi pitali. Ukrajina ili ekonomija? I jedno i drugo je povezano. Jer su zapadnoevropske sile, Nemačka, Francuska, Italija, gde imaju kapital i znanje, govoreći u prostim elementima, simplifikovanim ekonomskim, nemaju dovoljno sirovina. Najkvalitetniji, najjeftiniji, najbliži resursi, najvažnija metala, ruda, poluproizvodi dolaze iz Rusije i integracioni procesa na postsovjetskom prostoru kojima dominira Rusija, kao što je Evroazijska unija, zajednica nezavisnih država, Šangajska organizacija BRICS. Dakle, odatle, da ne govorimo o energentima, koji su samo vrh ledenog brega. Tu ima ruda, tu ima resursi 21. veka, drvo, čista pitka voda, kvalitetno zemljište za obradu. Dakle, Evropa postaje realno siromašnija zato što zemlje, kontinenti, kolosalne zemlje, kao što su Brazil, Indija, Kina, Rusija, ogromne teritorije, prirodni resursi, broj stanovnika, jedna kultura koja nije toliko potrošačka. Dakle, oni stvaraju dobitke i evropske zemlje polako zaostaju. Ja ću navesti, bila je polemika zbog nedovoljno stručnog i preciznog iznošenja u javnosti. Nominalni BDP predstavlja, bruto, zbir svih dobara i usluga na teritoriji jedne zemlje u kalendarskoj godini. Dakle, tu ne ulaze vaše resursi koje možda koristite 1000 godina, nego samo proizvodnja. Ali, imate BDP kupovne moći, koji najčešće izbjegavaju ljudi koji su promondijalni i proatlantistički orijentisani. To je očišćen BDP od negativnog ili pozitivnog spoljnotrgovinskog deficita, suficita i od inflacije. I po tome je na prvom mestu u svetu, pazite, Kina, evo imate Kina sa 35.000 milijardi dolara za 2023. Druga je Amerika sa 27,5, treća je Indija sa 14,5, četvrta je Rusija sa 6,4 i dolaze Nemačka. To je indikator unutrašnje stabilnosti. Da, vidite. Znači, menja se odnos snaga. Samo da vedemo ovu rečenicu. Imao sam retku čast, bio je Alex Merkuris i ovaj drugi iz Durana, popili smo s njima piće, imaju fotografiju pre 2 dana, zatekli smo ovog Aleksa u centru grada i razgovarali. Pre 3 dana su snimili emisiju. Šta kaže Alex Merkuris? Kaže, citiram, da Rusija jedan deo BDP-a, oko 40%, je ispod radara
MMF-a i Svetske banke. I on procenjuje da nije 6,4 biliona ili hiljada milijardi da prevedem, već 9 ili 10. Ako je to tačno, onda Rusija ne učestvuje u BDP-u kupovne moći Amerike, kao što sam ja izračunio, to svako može izračunati 22%, već oni tvrde 36 ili 37%. Zašto sam to naveo? Pazite, to je proizvodnja u jednoj godini. To nije reč o resursima koje možda koristite još 1000 godina, da je Rusija na prvom svetu. Dakle, i tu se vidi žilavost Kine, Rusije, Indije, Brazila, da oni dinamičnije idu napred, a da deindustrializacija izazvana mondijalnim dobitkom, gde se ide, gde je jeftina radna snaga, gde su ekološki rajevi, dakle ne morate da imate ekološke standarde, jer nema zelenih, i ne plaćate porez, tako, ubedljivo, i da dolazi do velikog nezadovoljstva i plaća se danak. Dakle, dolazi do promene odnosa snaga i da neke nove snage traže prostor koje ne vide Rusiju u Nemačkoj, Francuskoj, Italiji drugčije nego kako je vide vodeći privrednici. A vodeći privrednici Nemačke, Francuske, Italije ne mogu da budu srećni što je Amerika ili njeni eksponenti uništila Severni tok 2 i da ne imamo oko sankcija. Dakle, ovde je mnogo krupnija politika, a ja mogu da se složim da možda u Rusiji nije idealan demokratski sistem. To je jedna sasvim druga, posebno u Kini. To je jedna druga tema, mi ovde govorimo o interesima evropskih građana. Dva zadatka stoje pred novom evropskom komisijom i organima koji odlučuju u Evropskoj uniji posle ovih izbora, a to je da polako, čim će dobiti komesara za odbranu, pređe na ratnu privredu, jer prosto mora da se spremi za rat, a ne da izigrava Chamberlaina i da misli da će Hitler samo stati na Čehoslovačkoj i Sudetima, i već se priča o pripremi za stavljanja evropske privrede u taj mod ratne privrede. Da li je prosečni evropski birač svestan da mu zapravo nova administracija nudi Evropu u ratu? Prosečni evropski birač je imao prilike da izabere Evropsku komisiju, odnosno Evropski parlament, i imaće da bira i evropsku vladu u Francuskoj sad posle ovih izbora, možda i u Belgiji, ne znam već gde. Naprimer, desnica je u Finskoj, što je iznenađenje, ekstremna desnica uklad. Drugi izazov pred Evropsku komisiju, osim stavljanja u ratnu privredu i spremanja za vreme posle Putina, je Kina. Kao zemlja koja je, želi da se nametne kao lider globalizma, ali sa, uslovno rečeno, neevropskim standardima i svem onom što podrazumeva ljudska prava, ajde sad na stranu, radnička prava, dakle, nema sindikata, najniže su nadnice, nema godišnjeg odmora, sve su to elementi uz dotacije države firmama koji narušavaju globalnu tržišnu ekonomiju. Prosto, sada ćemo videti da li Evropa može da postane ne samo ekonomski faktor u suprotstavljanju onim nacijama koje su u stanju da pod diktatom, recimo u Kini, komunističke partije nemaju, da ljudi moraju da rade 7 dana u nedelji, da nemaju godišnji odmor i tako dalje, i da taj proizvod konkuriše nekakvom proizvodu radnika u Evropi, Nemačkoj ili Finskoj, sve jedno, koji ima 35 časova radnu nedelju, koji ima, ne znam, mesec i nešto dana godišnjeg odmora i mnogo veće nadnice. To je zadatak novih vlasti u Evropskoj uniji i pojedinačnih država koje ostaju u Evropskoj uniji. Tu prosto nema dileme. To, da li oni misle o abortusu, o migrantima, o klimatskim promenama, o tome da li ima života na drugoj planeti, to su sporedna pitanja i sve manje dolaze do izražaja, posebno sa gubitkom Kačinskog u Poljskoj i tako dalje.
Idemo na prvi blok reklama, vrlo brzo smo ponovo u studiju KTV televizije i nastavljamo emisiju. Bez cenzure. Ponovo smo u studiju KTV televizije, emisija Bez cenzure, Evropa posle izbora. Gosti su Zoran Ostojić, Dimitrije Milić i Dragan Petrović. Gospodine Milić, gospodin Petrović je rekao kolosalne države, Brazil, Kina, Indija, Rusija, imaju osnova za, hajmo da kažemo, dominacijom u svetu. Ako vidimo da su osim Kine, zapravo to neke vrste federacije država i u Brazilu i u Indiji, i Rusija je sama federacija, da li odgovor Evrope može da bude više Evrope ili je odgovor Evrope blaga dezintegracija? Kennedy ima jedan zanimljiv citat u Berlinu kada je bio, rekao je: demokratije nisu idealne, imaju svoje probleme, ali mi nikada nismo morali da napravimo zid da nam građani ne bi pobegli. Ja ne vidim trenutno da je toliko loš standard na zapadu, u Sjedinjenim Američkim Državama, Kanadi, Evropi, i da su te druge ekonomije toliko kolosalne. Imigracija bi išla iz svih ovih država ka Rusiji, Kini, Brazilu, Indiji i tako dalje, ne u obrotnom smeru. Ne bi toliko Indijaca tražilo američke vize i ne bi čak bilo ilegalnih kineskih emigranata koji prelaze preko Meksika u Sjedinjene Američke Države ili svih ovih ruskih građana koji su otišli sa početkom ratnog sukoba. Rekao bih da, što se tiče evropskog ekonomskog modela, prvo, ako bismo gledali nejednakost dohodka koja se meri Gini koeficijentom, on je niže u Evropi nego u Rusiji, niže nego u Kini, niže nego u Brazilu, zapravo i u Rusiji takođe, gde, ako bismo gledali tu nejednakost, ona je, bez obzira na te različite ekonomske modele, relativno slična u Americi, Rusiji, Kini, gde je Brazil, u suštini Južnoafrička republika, imaju najveći taj vid nejednakosti dohotka. Tako da, Evropljani dalje žive u tom smislu, ako bismo gledali te neke više levičarske ciljeve, u smislu pravednije preraspodele, žive najbliže tom idealu od svih velikih sila. I ako bismo gledali, naravno, ono što je realni dohodak tih država i dalje. Što hoćete da kažete da ideal države blagostanja, najbliži tom idealu su države Evropske unije, dalje su i Brazil, i Indija, i Kina, i Rusija. Tako je, ubedljivo, naročito ako se pogleda čak i taj nejednakost koji postoji unutar zapadnih društava, recimo u Sjedinjenim Američkim Državama ili Evropskoj uniji, treba ući u strukturu te nejednakosti, uporediti je sa recimo Ruskom. U smislu kako su ti najbogatiji ljudi u Rusiji stekli bogatstvo, a kako su, ne znam, Bill Gates ili Jeff Bezos ili ostali stekli bogatstvo, mislim, ili Mark Zuckerberg. U krajnjoj liniji, većina ove digitalne infrastrukture koje koristi, vjerojatno i ove emisije za plasiranje svog programa, zaslugu nose ti ljudi, tako da postoji neko opravdanje njihovog bogatstva. Takođe, što se tiče samih resursa, to su samo resursi, glavno pitanje, vjerojatno jesu bitni u krizama i ratnim sukobima, ali da su samo oni bitni, trenutno bi Venezuela ili Rusija ili gomila afričkih država bile najbogatije na svetu, a ne bi Japan bez skoro uopšte resursa bilo kakvih bio nominalno gledano treća ekonomija sveta. Tako da ima i dosta i do onoga što su inovacije. Znate, Rusija je pretekla Japan po BDP u kupovnoj moći, ali dobro. Po paritetu, ali govorim nominalno gledano. Po nominalno to je ogromna razlika. Da. To su velike cene, velike plate. Tako da što se tiče Evropske unije, ono što je glavno pitanje je naravno prebacivanja onoga što su industrijski kapaciteti sa civilnih u vojne svrhe. Iz razloga što ako bi se ogledali ono što su proizvodni kapaciteti Evropske unije, zajedno sa Velikom Britanijom, oni su 6 do 7 puta veći od ruskih industrijskih kapaciteta. Ali dalje imate Rusiju koja mnogo više proizvodi u vojnoj sferi, i granata, i tenkovi, i tako dalje, jer Rusija trenutno troši oko 5% svog bruto domaćeg proizvoda na odbranu. U Evropskoj uniji prosek je jedva 2%. Tako da... Je li onda Evropa u ratu? Prelazi li na ratnu privredu u ovom mandatu budućem Evropske komisije? Ona mora više da troši, ne samo iz razloga da li će nemati kapaciteta za naoružavanje Ukrajine, nego i više i kao element odvraćanja. Jer jedno je kako vi razmišljate kad imate moć, a drugo je kad nemate moć. U smislu, kada čovjek ima čekić, njemu svi problemi kreću da liče na eksere, a kada nema čekić, on drugačije gleda na probleme. Jednostavno, vi morate da imate neki vid moći koje se meri dobro delom i vojnom moći da biste imali to uopšte kao svoj alat u suprotstavljanju nekome. Ako je nemate, vi ćete prihvatiti sve moguće kompromise. Evropa je zapostavila odbranu, ulaganje u bezbednostni sektor i na to je
s pravom Trump upozoravao. Ali posle Madridskog samita NATO obavezale su se države članice da će povećati svoje vojne budžete. Još ih je Trump upozoravao da moraju da izdvajaju 2%. Ako bi su gledali sadašnje... Sada dve trećine izdvaja 2%, ali ne zato što su poslušali Trumpa, nego što ih je Putin na to naterao, a mislim, Poljska da je otišla i na 3. Na 4%. Treba isto gledati jedan element. Jedno je davati samo novac. To je jedno pitanje. Ali ako postoji od 90. godina nekoliko dekada manjih investicija, ne mogu se iz vazduha stvoriti novi kadrovi, inženjeri, specijalizovani za odbrambena pitanja ili tako lako po obimu uvećati te industrije, već mora postoji jedan dugoročni proces. Iz tog razloga, ovi sad ugovori koji se potpisuju sa Ukrajinom, recimo, između Sjedinjenih Američkih Država i Ukrajine, ali i drugih država na bilateralnom nivou, se odnose na oružavanje Ukrajine narednih 10 godina. Da bi neki inženjer koji hoće da promeni karijeru i sada pređe iz civilne u vojnu, recimo, industriju, da zna da to ima perspektivu u budućnosti kao profesija na koju će se prebaciti, ne da to bude samo, eto, nečinje. Ajmo da se vratimo na Francusku. Hoće li Macron biti prva žrtva rata u Ukrajini? Aj, Dragane, ti, rekao si da ti znaš Francusku. Pa, prvo sam mislio, pošto ste vi hteli jednu projekciju, pa ćemo... Šta ja mislim? Ja mislim da je Macron imao dva razloga da uradi ovaj, da kažem, kockarski potez. Jedan je zaista nedostatak legitimiteta koji svaki demokrata mora da osjeća ako izgubi izbore kako je on izgubio od Nacionalnog fronta, a drugi je da mobiliše francusko društvo protiv Le Pena, Le Penovke, odnosno tog njene partije. Ne znam kako se zove ovaj... Jeste, ne, kako se zove ovaj Bardel. E sad, verovatno igrajući na taj dvostruki, većinski, dvostruki, dva kruga većinski sistem, šta se desilo posle tog njegovog poteza raspuštanja Skupštine? Ako sam ja dobro shvatio, umerena levica, to je socijalisti, su se ujedinili sa ekstremnim levičarima, komunistima, ovoga Melanšona. I zelenima. I? I zelenima. I zelenima. I oni su sad napravili koaliciju. Ko ova SNS, ova koalicija, ili kao što je bila ona koalicija Srbija protiv nasilja, ali na levici. Na desnici imamo Nacionalni front i imamo neke ostatke stare degolističke partije konzervativaca, Sarkozija i tako dalje, koji su neki jednocifreni. Jeste. E sad, ja ne znam... Sumnjam da će oni da se ujedine sa Le Penovkom. Ti, konzervativci, bivši degolisti. Pa kod unutra, imaju baš problem unutra, trenutno zbog toga. Imaju, da. Predsednik je rekao, hoće sa ekstremnim desničarima iz Nacionalnog fronta, ovi su ga onda smenili, pa mu sud rekao, valjda nije smenjen i tako dalje. Ali sad oni, da ih ostavimo po strani, oni su mali. Kad imamo prvi krug, sad moje razmišljanje, znam, sećam se većinskog sistema prvih izbora demokratskih. 90. Kad imamo prvi krug, koliko će liberala Macronovih, koja partija mu se zove nekako čudno? Renesansa. Renesansa, da. Koliko će proći u drugi krug? Nesporno je da onaj ko prođe u drugom krugu od Macronovih, da će ovi levičari glasati pre za njega, liberala, nego za ekstremnu desnicu. Ne zaboravite, na prošlim predsedničkim izborima, da je čak taj ekstremni levičar komunista Melanchon, on je rekao u drugom krugu... Ne dajte nijedan glas Marine Le Pen. Nikako Marine Le Pen. Znači, on je čak pozivao da se glasa za... E sad, od toga zavisi uspeh, po meni, Macrona. Jer, po meni, kada imaš ekstremnu desnicu i levicu, koje se tuku, ovi liberali u sredini, kako da kažem, stradaju. Tako da, kad prođe levičar, sigurno će Macronovi glasati pre za njega nego za Le Penov. Imali ste vi sličnu priliku, vi liberali. Ako prođe demokrata protiv radikala, vi ste glasali za demokratu, niste imali izbora. U Vojvodini, za većinski. Pa da. Dobro. Sećamo se tih krugova, pa kao što je uvek i bilo da radikali pobede na izborima, ali se udruži DS i DSS, pa onda naprave neku koaliciju. Dobro. Ali ja se sećam i 2004. godine, čini mi se, da je u drugi krug ušao Širak
i ušao je otac Marine Le Pen. Prve. Ili prve. Ali bio je to. Tada nije bilo liberala i u principu do pojave Makrona u Francuskoj liberali se ništa... Nisu zapatili. Da. Uvek je bila ili konzervativna ova degolistička desnica ili... I socijalista. Partija socijalista. Sjetite se, da, ovi socijalisti su bez ikakve dileme rekli Širak, nikako Le Pen. Zašto? Pa zbog ovoga što je većina u Evropskom parlamentu. Centar. Znači, liberali, pa desno, ovi naprednjaci, narodnjaci, izvinjavam se, isto je. I socijaldemokrate, to su građanske političke opcije. Nije levica i desnica na jednoj pravoj, pa je ekstremna levica i ekstremna desnica su najudaljenije tačke. Ne, to je krug. Ovde su liberali, a ovde se fašisti i maoisti i nacionalsocijalisti sastavljaju kao ekstrem. Ali taj krug se deli na pola. Gore su građanske opcije. Mogu biti i leve, mogu biti i desne. Ali građanske, a ono što je ispod... A to što ih seče, nekada kažemo da postoje sistemske stranke i antisistemske stranke. Možemo da kažemo... Jel ta podela vredi? Pa da, pa znači sistemske stranke. Pa ovi što su nesistemske... Oni koji žele da reformišu sistem i oni koji žele da sruše taj sistem i da izvede novi. Znači, komunisti, bolševička revolucija, znači mi uzima... Sad smo u 21. veku, postoje neke druge revolucije, ne moraju sada da budu bolševičke. Nemojte, tek početkom 80. godina francuski socijalisti sa Mitteranom su Lenjinizam izbacili iz svog programa. Dobro, zato kažem, to je 19. vek. A to znači, osvajamo vlast silom i nema više izbora, ne puštamo je. Ajde, vaša procena. Dve rečenice, ovo što je bilo pre, pa šta je sad u Francuskoj. Dakle, Francuskoj je, posle Drugog svetskog rata, je bila približno jednaka levica i desnica, ali je levica bila podeljena na komuniste, uglavnom je bio to Rez, koji su bili za SSR, i oni su imali... Znači, izdajnice. Jedan deo je bio, a ova partija socijalista, Guy Mollet, ona je bila da Francuska... više gravitira zapadu, ali i tad je Francuska bila i u NATO-u, a bila je desnica, međutim, Četvrta republika je bila prilično nestabilna, zato što su bile mnogo tih stranaka i vlade nisu bile stabilne. To posle Drugog svetskog rata. Da, onda je od 58. godine, kad je pala Četvrta republika, oborili su je pučisti u Alžirskom ratu, ono su upravo tada 13. maja, a onda je De Gaulle doveden da bi se stvorio, jer on je napustio političku scenu 46. kao nacionalni heroj, nije hteo da prihvati Ustav Četvrte republike koji daje vrlo malo nadležnosti predsedniku republike. I onda je posle referenduma odlučeno da predsednik ima ogromna ovlašćenja. Jedini predsednički sistem u svetu je SAD-u. A u Rusiji, Ukrajini i Francuskoj je polupredsednički sa ogromnim uticajem predsednika Republike Pusto. E, gledajte sad ovo. Šta se dešava? U premijer ministar, to je predsednik vlade. Vi imate od 58. U principu je Zoran rekao suštinu. Ja se slažem, samo ću dodati neke detalje. Vi imate sistemske i nesistemske stranke. Dakle, one stranke, bilo da su sa levice ili desnice, koje podržavaju takozvani treći put, to je Evropska ekonomska zajednica, odnosno posle toga Evropska unija. A naknadno je onda Sarkozy ubacio, pošto je izbacio De Gaulle iz punog sastava NATO-a 66. vratio je Sarkozy 2009. Međutim, o čemu se radi ovde, o načinu glasanja? Dakle, imate izbore za predsednika, koji su prilično demokratski, jer jedan čovek, jedan glas, idu dva u drugi krug i odlučuje se. Imate izbore za Evropski parlament, gde ja sam boravio u Parizu 2019. kad je ponovo pobedila Marine Le Pen. Ali gledajte, zato što je tu preslikani rezultati. Ali ove izbore, i zato je Macron i zakazao izbore, jer bi oni bili kao na njegovom terenu. Zašto? Sistemskim strankama mnogo više, za razliku od izbora za Evropski parlament, pa i za predsednika Republike, odgovara način izbora za republički, dakle, nacionalni parlament, koji je pod voklužnom sistemu. Mi smo imali to 1990. Dakle, vi imate ugledne ljude koje postavite u 5-6 departmana. To su ti izborni centri. Oni imaju do 8 do 10 miliona ljudi. Znači da Francuska ima nekih 7-8 tih izbornih. I svaki daje, recimo, po, ne znam, 10-15, imaju ove prekomorske teritorije koji su sastavni deo nacionalni, oni daju jedan manji broj. Vidite, o čemu se radi? U prvom krugu
svi glasaju za svog kandidata. Ali u drugi krug idu samo dva i ne ide tri. I šta se dešava? Ove stranke koje su nesistemske, koje dovode u pitanje mesto Francuske u NATO-u, pa bog me u ozbiljnoj meri i u Evropskoj uniji u tom, nego da ga smanje ingerencije, to su izrazita levica Melanchon i izrazita desnica Nacionalni front. E, Zoran je objasnio sada jednu simbiozu Melanchonove stranke sa ostacima Partije socijalista, ali sad imamo fenomen Makrona. Makron je bio u socijalističkoj partiji, partiji socijalista, čiji je lider bio Mitterrand, onda ovaj François Hollande, koji je bio predsednik države iz te iste stranke, tu je bio ova ćerka Jacques Delors i tako dalje. Sada se dešava, bio je i Strauss-Kahn, da se ne vraćamo ono sve što je bilo, sada se dešava da je on ipak bio Rothschildov negde čovek i on kao ministar iz Partije socijalista formira i sam izlazi na izbore i dobija, da li je to namešteno ili je to volja, to ne znamo, centristu François Bayroua. Meni je pokojni Predrag Simić, koji je bio ambasador u Francuskoj, moj mentor, govorio, kaže, najomiljeniji političar u Francuskoj, kao ofka Beogradu, je François Bayroua. Za njega svi vole, ali glasaju ili za neodegoliste, ili za socijaliste. Što znači da je njegov ulazak kod Makrona, kao centriste, tada ojačao Makronove pozicije. Tako da Makron sada ima, a socijalisti su tada kandidovali čoveka koji se zalagao za legalizaciju gej brakova i za legalizaciju droge, što je čak u Francuskoj i preterano, i onda je Makron iskočio, partija socijalista potonula. Kakva je sada situacija uoči ovih izbora? Ima još dva detalja koje niste naveli. Ima Zemur, to je izraziti desničar koji je dobio 8% maja 2022. na predsjedničkim izborima, koji će gotovo sigurno podržati Nacionalni front izjavom ili tako dalje. I tu je Nicolas Dupont koji je dobio 5% tada i koji je napustio neodegoliste. Znači da će Nacionalni front u drugom krugu gde bude imao dobiti ova dva izrazita desničara, a da mi ne znamo kako će se opredeliti ovaj levi konglomerat? Oni mogu da pozovu i da kažu glasajte za Makrona. Mogu da kažu budite neutralni. A dobro, ali to pod uslovom da Makronov kandidat uđe u drugu. Tačno. Dakle, ovako, ajde rezimiramo. Makron i dalje ima šansu da zadrži vlast koalicionu, ali verovatno sa mnogo slabijim udelom moći nego što je to bilo do ovom trenutku, ali ja mislim da je vrlo verovatno da će zadržati vlast. Jel, kad bi pogledali sada rezultate za Evropski parlament, prva je Marine Le Pen, njena partija. Blizu 33%. Jeste. Ali drugi jeste Makron. Ali 15, to, koliko? 15. Dobro, dobro, ali to bi, kad prevedeš na parlamentarne izbore, oni ulaze u drugi krug. Da, i to je onda... Oni ulaze, oni su prvi, drugi, i onda odlučuju ovi treći. Onda odlučuju svi koji nisu. Ajmo ovako sada jedno pitanje koje nas uvodi, ovaj, mislio sam to dostanje za četvrti deo, ali molim vas samo za kraj ovog dela. U slučaju da Makron izgubi, u slučaju da... U slučaju da Makron izgubi, što nije neverovatno. On je dalje predsednik Republike, što je najjača. I ima ovlašćenja u odbrani i spoljnim poslovima, a unutrašnjim poslovima mora sa vladom. Tačno, tačno. Mi smo imali takav slučaj 93. Ali za unutrašnju politiku. Za unutrašnju, da. Imali smo takav slučaj kad je Mitteranova stranka izgubila izbore 93. i dobila desnica Baladur je bio, ali on i dalje ima primat na spoljnom politiku. Desilo se i tokom širakog mandata sa Jospenom. To se zove takozvana kohabitacija. To se zove takozvana kohabitacija. Francuska, a volio bih da se dotaknemo i Nemačke, to su dve najveće ekonomije i dve najveće zemlje u Evropskoj uniji. Dakle, da li je moguće ograničavanje Makrona i polako njegovo penzionisanje i da li je moguće vraćanje CDU u Nemačkoj na vlast? Pa što se tiče Makrona, s jedne strane, mislim da je njemu bilo jasno da ti rezultati neće biti toliko dobri u smislu njegove partije, jer nije uopšte vodio ovom kampanju za partiju. Što uglavnom jeste signal u dosadašnjim kampanjama koje njegova partija vodila, da li on učestvuje u njoj ili ne. Jer on je najpopularnija ličnost svoje partije u svog premijera. On je u suštini neki način dao premijeru
da vodi najveći deo te kampanje, neki način poginu u toj kampanji, a sada kada su izbori za parlament, on ulazi u kampanju i vodi je u tom smislu da bi pojačao rezultat svoje partije. Mislim, i vidi, on je to znao dosta pre izbora. Pa zbog ankete. Nije mogao u jedan sat da donese odluku od objavljivanja rezultata da raspusta parlament. Pa mislim da kod njega postoji, prepostavljam, strategija A i B. Strategija A je vjerojatno da mobiliše javnost da glasuju za njegovu stranku kao umereni glas. Po modelu, vidim to po nekim izjavama njegovog premijera, da on pokušao da uokviri celu trku, znate kako vi umereni glasači socijalista, bolje da glasate za naše kandidate, evo ja sam prvi socijalista, Atal, bio sam u vašoj partiji, nego da glasate za Melanchona i njegove ljude, ili vi republikanci umereni, evo vidite, dosta naših ministara su vaši članovi, bivši i tako dalje, bolje da glasate za nas nego da glasate za Marine Le Pen. Slično, znači pokušao da napravi jednu scenu gde je on prirodna opcija, njegova partija je prirodna opcija i nudi stabilnost, ovo su ekstremi. Međutim, ukoliko to ne prođe, mislim da je B plan da na neki način on naravno osluži svoj mandat do kraja, ali ukoliko bi parlament bio rascepkan i da ne može da se napravi jedna logična većina, to može da se pretvori u jedno dugogodišnje kolokvijalno mrcvarenje, gde kada dođu naredni izbori, on može delati kao stabilizujući efekt, ali ne on lično, pošto više ne može da se kandiduje, već neko od njegovih kandidata. Rekao bih da najviše ko se sprema za tu funkciju iz B plana je njegov bivši premijer Edouard Philippe, koji najbolje stoji u anketama iz njegove partije protiv desnice, koji je otišao u penziju političku, mislim, otišao da vodi svoj grad, ali otišao je sa premijerskog mesta posle protesta žutih prsluka. Tako da, rekao bih da on igra na ta dva scenarija, da je prvi naravno bolji, ako zadrži kakvu takvu koalicionu vlast. Izvinite, samo jedna rečenica. Veoma je bitno, sad kad sam proračunao u glavi, kako će se neodegolistička, ako smo videli da dve frakcije ekstremne, Zemurova i Diponova, će sigurno podržati Marine Le Pen. Legitimna neodegolistička stranka, gde je formalno i Sarkozy, i Kope... Pre će podržati Makrona. Ako podrži Makrona, onda Makrona... Ne on, nego njihovi birači. Vidite... Onda je trka završena. Dakle, ovako, mislim da tu može ležati odgovor u ovakoj... Ali mislim da je Makron još uvek u prednosti i da je veća šansa da ima neku širu koaliciju... Ajmo onda da se vratimo na pitanje B, a to je odnos prema Ukrajini... Ovde radi širi... i levo i desno, okay, što više da... politika, da. U redu, ali da se vratimo na ono pitanje B, odnos prema Ukrajini. Da li će Makron imati suženi manevarski prostor, odnosno da li će sebe cenzurisati, da ne može da ide sa ovim najavom slanja Francuza u Ukrajinu, pomoći Ukrajine, iako druge evropske zemlje ne žele da je pomogne. Ako ne pobedi. Kao predsednik države koji ima ovlašćenje... Kakav će onda, kako će onda Francuska imati odnos prema ukrajinskoj krizi? A morat će da vodi računa. Pa, ja se to ne bih složio u tu smislu. Mislim da će on nastaviti sa tim pristupom samo iz razloga što ja ne mislim da taj pristup ima za cilj nužno da se ono stvarno pošalje trupe u Ukrajinu u tom smislu, već mislim da ima više efekata odvraćanja u kontekstu neki način slanja poruka Rusiji. Da, ni to nije isključeno. Da, ali anketa je pokazala da posle te poruke... 76%. 76% je bilo protiv podržao. Jer možda je on slao poruku Putinu, ali njegovi glasači su čuli tu poruku. Ali jedna stvar treba navesti. Predsjednici u drugoj polovini drugog mandata mogu da rade šta hoće. Jer oni ne idu na reizbor. Ne rada se on lično da će nastaviti ali tu vlast. Posle njih potop. Druge strane, da, s druge strane je Evropa, a posebno Nemačka i Francuska, ozbiljno razmišljaju o, uslovno rečeno, ajde da kažem, pobedi Trumpa i ponovnom gaženju po Evropi. Razumeš? I ja onda mislim da ste će oni najbolja morati... adresa da pitam koga bi Putin voleo da vidi na Jelisinskim poljima. Pa vidite, vi morate da znate kada boravite u Parizu i kada se bavite Francuskoj, da od svih zapadnih sila Francuska je najbliža Rusiji. Dakle, iako i Nemačka ima neku svoju geopolitiku, ima neka krila, ona su uvek bila čuveni u 19. veku velika alijansa, to su Austrija, Prusija, Rusija, Trojecarski savez koji je funkcionisao sve do formiranja Francusko-Ruskog saveza je Nemačka, Ujedinjena Nemačka, Austro-Ugarska i Rusija. Dakle, ipak je Francuska više vezana za neki oblik saradnje sa Rusijom. Zašto? Zato što Francuska je prvo imala to iskustvo sa Nemačkom,
u tri rata, 1080. pa imate dva svetska rata, i onda je za nju Rusija bila element da pritisne Nemačku, i nemojte zaboraviti čuveni pakt Staljina i Francuske republike iz 34. i 35. gde poznat je taj pakt, i kad je ubijen Uj Bartu, ja sam inače pristalica teorije da je on bio cilj atentata, a da je kralj Aleksandar manje bitna žrtva, jer je posle njega došao ovaj Pierre Laval, koji je sarađivao sa nacistima i bio streljan 45. godine kao izdajnik. Dakle, uvek su u Francuskoj te vrste podela veoma jake. Nemojte zaboraviti da u Parizu najlepši most je most ruskom caru Aleksandru III, koji se nalazi pored trga Trkadero, blizu Eiffelove kule. Dakle, ta alijansa ima dva elementa, nemojte zaboraviti. Da, za Makrona, Putin nije Rusija. Ne, naravno, pazite, o tome ja i govorim, da Makron ne reprezentuje zapravo, iz onoga što sam rekao, Makron je, vidite... Kao što ni Putin ne reprezentuje tu Rusiju. Dobro, mogu li dobiti odgovor na pitanje koga bi Putin voleo da vidi u Jelisejskoj palati? A koga bi Jelisejska palata htjela da vidi u Moskvi? Više opoziciju. A ja verujem da bi volao da vidi ovo Kasparova. Vidite, Macron, zbog specifične pozicije Francuske, ipak političar koji više odgovara dubokoj državi, iz mnogo razloga. Ali on ima jednu jedinu kartu koju razvija u visokoj politici, a to je nezavisne ili delimično nezavisne evropske oružane snage van NATO-a. To je njegova obsesija. E, gledajte, ova izjava za Ukrajinu može da bude jedna vrlo perfidna izjava u kojoj on tobože, zalažući se za slanje nekih trupa, znači problem Francuske i u jugoslovenskoj krizi je uvijek bilo što nije imala partnera u Evropi za samostalne oružane snage. To nije mogla da bude Nemačka, čak ni ova ujedinjena, jer na njenoj teritoriji su američke trupe, a Britanija drži ovaj. Prema tome, ovo je možda prilika, manevar Makrona. Dakle, ja lično ne verujem da Francuska i njen politički vojni vrh stvarno razmišlja da pošalje neke ozbiljne trupe koje bi se mogle sukobiti sa ruskim snagama u Ukrajini. To je više jedna vrsta blefiranja, a možda i pokušaj promocije nekih novih samostalnih oružanih snaga van NATO. Ja to ne bi baš tako gledao. Izjava koja kaže bolje da ratujemo sa Putinom u Ukrajini nego na svojoj teritoriji ima svoju i logiku i unutrašnju i težinu. Nego, pitao si za Nemačku. Da, pitao sam za Nemačku da li je moguće povratak CDU. To je nesporno da će se desiti. U ovom izbornom, u narodnom izbornom ciklusu. Pa ovo što kaže Dimitrije, bit će izbori kad sledeće. Vrlo brzo, naredne godine, da. Naredne, sledeće godine. Do tada ostaje ova semafor koalicija koja je zaista... Onda ću ovo... I ovi se vraćaju. Kao što će ove godine doći do kontra promene u Velikoj Britaniji, sigurno će konzervativci, koji su napustili Evropsku narodnu partiju svoje vremeno... I evropski konzervativci reformiste, kao su zašli iz Evropske unije isto. Tako je, sigurno će izgubiti vlast i doći će laburisti. Kakav će biti stav laburista prema ruskoj agresiji na Ukrajinu i pomaganja Ukrajini, to ćemo da vidimo. Ja baš nisam stručan za to. Videli smo kakav je bio stav konzervativaca, ne samo Johnsona, nego i ovih koji su ga nasledili. Ali nešto mi se javlja da neće biti mnogo drugačije. Idemo... Verovatno. U Britaniji postoji konsenzus oko spoljne politike. Ali neke modifikacije su moguće. Idemo na drugi blok reklama, onda treći deo emisije Bez cenzure. Bez cenzure. Dobrodošli nazad u studio KTV televizije, emisija Bez cenzure, Evropa posle izbora. Govorili smo o izborima u Francuskoj i govorili smo o izborima u Nemačkoj. Kakva je budućnost Scholz-Macronovog plana ako u sledećem mandatu ne bude ni Makrona ni Scholza na političkoj sceni? Ista kao i pre izvesnog vremena, kada je postao deo pregovaračkog poglavlja 35. Dakle, mi imamo ugovorni odnos sa Evropskom unijom, taj se zove ugovor o pridruživanju i stabilizaciji, i imamo sada ne Scholz-Macronov plan, nego osnovni plan za normalizaciju odnosa i njegov
Ohridski aneks kao našu obavezu za nastavak evropskog puta. Ne za članstvo. Za nastavak. Ka članstvu. Za taj evropski plan su glasale i zemlje koje ne priznaju Kosovo kao državu. Inače, da nisu glasale, ne bi moglo da postane deo pregovaračkog poglavlja 35, te su one nama, Grčka, Španija, rekle, za nas je Kosovo država, nije deo Srbije, koju mi ne želimo formalno da priznamo. Ali priznajemo tablice, dokumenta i tako dalje, u ostalom. Što mi ne bi priznavali pasoše kad priznaje Rusija? Idu kosovski sportisti. Znači, to je za nas sada uslov da nastavimo evropski put. Da li može da se menja težina tog uslova, s obzirom ako nastane neka nova većina u Evropskom parlamentu, u Evropskom savetu, da li je moguće menjati tekst sporazuma, uslove sporazuma i implementacioni ugovor sporazuma u odnosu na neku buduću političku realnost za 3, 4, 5 godine, a u svetlu da možda Srbija čeka da se konzervativci, odnosno demohrišćani u Nemačkoj vrate na vlast, a da Macron u Francuskoj ode sa vlasti. Šta, sada misliš da su na vlasti demohrišćani ne bi bili za taj plan? Zato što se zove Scholz Macron. Ne, za sve odredbe, pa dobro, mogu se promeniti, nije to Biblija. Treba da se promeni, to se zove osnovni sporazum. Dobro. Za koji su Borelji i Lajčak rekli u Briselu u februaru. Obe strane su ga prihvatile. I aneks o njegovoj primjeni iz Ohrida iz marta, za koje su obojica rekli, obe strane su ga prihvatile. Pošto su ga obe strane prihvatile, ne radi se o njima, nego se radi o Beogradu i Prištini. Ovih 27 predstavnika vlada i država su rekli sad je to obaveza za Srbiju i ima obaveze za Kosovo. I oni imaju neki svoj evropski put, ali što nemaju ovaj ugovor, sad komplikovan ne dobjašnjavam. Ne morate da to sprovedete, nećete se pomeriti, ni jedno poglavlje nećemo da vam otvorimo. Gospodine Miliću, vaš odgovor na to pitanje? Pa ne bih rekao da Demohrišćanska partija, odnosno Hrišćanska demokratska unija, ima nešto mnogo različite stavove u odnosu na ono što je trenutna nemačka pozicija sa vladom Šolca, iz dva razloga. Prvi razlog je što je Šolcova partija bila u istoj toj vladi sa Angelom Merkel, u tri od četiri njene vlade je bila velika koalicija. To je jedan element. Ne samo to, Dimitrije, ko je priznao Kosovo, ko je bio na vlasti. Da, bili su demohrišćani, ali ne samo u tom smislu, nego jedan značajan deo svih elemenata briselskog sporazuma sa dobrim delom oslanja što se tiče sprovođenja na ono što je politička moć Angela Merkel u odnosu na države našeg regiona, pa i Srbiju. Tako da, najveći deo do sada sprovedenih elemenata briselskog sporazuma dobrim delom za to ima zasluge ono što je bila politička moć demohrišćana, odnosno njene kancelarke. Tako da rekao bih, kada se oni budu vratili, s tim što treba navesti još jednu stvar, demohrišćani, ukoliko bi želi da napravi neku vlast u budućnosti, a da je odnos snaga isti kao sada, oni bi morali za partnere da uzimaju ljudi sadašnje vlade, odnosno partije sadašnje vlade. Ili liberali, ili zeleni. Znači, nema velikog manevarskog prostora za neku promenu. Pa prvo, mislim, nema inače, a naročito ne sa takvim strukturom, jer neko može reći, pa dobro, to su možda zeleni, zato što oni imaju ministarstvo spoljnih poslova, pa je sad to neki njihov uticaj, ali s druge strane, zeleni su zbog svoje podrške, koja je sad jako smanjena, ipak i dalje solidna, dvocifrena, teško ih je zaobići u pravljenju nekih koalicija koje ne sadržavaju alternativu za Nemačku u vladi. Jer zato što je zbog rasta alternativa za Nemačku, koja je postala parlamentarna od 2017. godine, sa dvocifrenim rezultatom, teško je napraviti više logične vlade kao ranije, između dve partije. Recimo, ranije je bilo običaj da se napravi vlada koja gravitira više desno, demohrišćani, liberali, ili vlade koje gravitiraju više levo, kao što su vlade Šredera, socijaldemokrata, plus zeleni. A sad moraju se praviti zbog matematičkih problema, zbog mandata alternativa za Nemačku, ove vrlo komplikovane vlade, postoje tri partije. Tako da, verujem da će demohrišćani morati da uzmu, ako ne jednu, zelene, a možda i dve partije,
i liberale, pa onda da zapravo samo onaj centralni partner u vladi promeni, koalicija partnera, znači ne bude socijaldemokrate, nego demohrišćani, a od ovo ostalo dva... ostali ostanu. Ostanu, jer originalno je to bila jedna ideja kada se pregovaralo u onoj prethodnoj vladi, samo što su pregovori propali, su liberali izašli iz vlade demonstrativno i tako dalje. Tako da... Znači, bez obzira što postoji teza da je Merkelova ostala, ovakav pritisak Nemačke i ovakav plan se ne bi ponudio Vučiću u onoj noći kada je petorka došla kod njega i rekla gori. Uzmi ili ostavi. Bio bi gori, Merkelova je priznala Kosovo. Pa dobro, Merkelova je priznala, ovo je pritisak da Srbija prizna Kosovo. Jedno je što je Nemačka... Ovo je bio pritisak da Španija prizna da je Kosovo država, a da ne mora da ga prizna. Ovo je pritisak da Srbija nastavi svoj evropski put bez formalnog priznanja. Ovo je neformalno priznanje. A svakako članstvo samo kad i ako do toga dođe. Dobro. Podrazumevaće formalno priznanje. Dobro, da čujemo gospodina Petrovića, odnos prema Scholz Macronovom planu. Zadovoljstvo i čast da sam učestvovao u jednom stručno-naučnom skupu o Scholz Macronovom planu u Narodnoj skupštini Srbije, koje su sazvale tadašnje opozicione parlamentarne stranke, pre svega Dveri, usaglasenog tada zavetnika i DSS. I tu su učestvovali 6 profesora pravnih fakulteta, a Milo Lompar, Miloš Ković, Miša Ćurković i ja smo više kao politikolozi učestvovali u tome i objavljena je knjiga, zbornik u prilično velikom tiražu, meni je žao što je nisam poneo. Dakle, procena naših stručnjaka je da je situacija vrlo neobična, da Aleksandar Vučić, koji je tu bio bez specijalnih ovlašćenja da može da odlučuje, je rekao... A ko to zna? Vidite, on je rekao tada... A šta ako imao? Ne, samo da kažem. Ako imao ovlašćenje? Ne, mi ne znamo, on to nije obelodanio, ali je rekao da on nije prihvatio... Ja vam samo kažem, ja nisam stručnjak za međunarodno pravo. A ovaj gospoda koji su tu bili, 6 profesora iz Risti Vojević, onda da ne nabravim koji je sve tu bio, dali su vidjenje, jeli? Oni tvrde da je Aleksandar Vučić, što smo bili svedoci, rekao da se nije složio sa jednom ili dve tačke. I kako vi ne možete da budete malo trudan, ako vi dovodite u pitanje od jednu ili dve tačke, oni tvrde da to dovodi u pitanje da on to nije prihvatio. A sad kad je bio kod Makrona, on je izjavio, to smo mogli da čujemo, da je on kao izraz dobre volje primenjivala Srbija dve ili tri tačke od, ne znam, 11. sporazuma. Na osnovu toga... Prihvatio, ne prihvatio. Ne, gledajte. 27 zemalja je glasalo da taj plan bude u poglavlju 35. Dobro, da čujemo... Znači, trebalo bi pravnici i diplomate da razgraniče koliko... Dakle, ja se slažem negde, da postoji taj spoljni pritisak. Možda ti 27 nisu bili na tom skupu. Ne, vidite, samo polako. Odlučuju nešto i građani Srbije. Dakle, odlučuju nešto i građani Srbije i da je nebitno šta zvanična Srbija smatra oko Kosova i Metohije, oni bi se odavno dogovorili bez nas. Ali ipak neki pregovori traju, neki pritisci postoje i nešto se od nas traži. Ajde da kažem prvi put, pošto sam juče prvi put se pojavio u javnosti i dao sam jednu izjavu koju je preneo danas, upravo na ovu temu. Dakle, došli su u Skupštinu grada Beograda, gde su se formirale, dakle, 4 poslaničke grupe, mene su pitali šta ja mislim ovde i rekao sam da će poslanička grupa kojoj ja pripadam, čiji sam poslanik tu u gradskoj skupštini, to je Mi snaga naroda, dr. Branimir Nestorović, o svim stručnim pitanjima se izjašnjavati oko njih. Ali, da je glavni problem, i to su vrlo korektno preneli i danas, a snimila i Nova televizija, da je problem što vlast, vladajuća koalicija i pre svega gospodin Vučić, oko 3 važne stvari, a to je nespremnost većine građana da idemo ka NATO-u, nespremnost da se preda suštinski Kosovo i Metohija i nespremnost da se uvedu sankcije Rusiji, ona manipuliše sa tom većinskom voljom građana vitoperujući njihova očekivanja upravo u pragmatskoj politici. Dakle, građani, i to je šansa za takozvanu patriotsku opoziciju, gde postoji nekoliko stranaka u parlamentu, to su sada van parlamenta Dveri, to je ova druga, mnogo slabija po meni, frakcija koja se sad zove
mi, glas iz naroda, koja je dobila 0,9% na beogradskim izborima, i iznad svega ova grupacija gde sam ja ovaj predstavnik, to je mi, Snaga naroda, dr. Branimir Nestorović, čak i zavetnici formalno se ne slažu sa ovom politikom oko Kosova i Metohije. Čini. Gledajte, u a Vulin, vidite, sad... Jel Vulin isto patriotska? Pazite, ne bi, ja govorim o ovome što, neki dobro, odnos. Svega, i ne zaboravimo, molim vas, DSS, molim vas... Sve ste to rekli kao odbornik Skupštine grada. Jeste, kao... Iza toga svega stoji Šapić pred to. Ne, gledajte, ovako. On je opozicijalni odbornik. Ja sam samo rekao što, vidite, završit ću sa time da postoji utisak... U gradu, u Beogradu. Molim vas, da postoji utisak da i dobar deo birača vladajuće koalicije ne podržava ovu čudnu, meko kapitulansku politiku zvanične vlasti oko Kosova. Gospodine Petrović, vi radite na Institutu za međunarodnu politiku. U redu, vi ste kao gradski odbornik, ali govorim samo vaše kvalifikacije. Vi radite u Institutu za međunarodnu politiku. Danas nisam u toj. Ovo je pitanje međunarodno-političko. Da. Dobro, ovo je Skupštine grada pitanje. Ispred nas je, polako, ispred nas je Scholz-Macronov plan. Dobro. Da li iz vašeg iskustva, informacija koje dobijete, je naša pozicija da mi čekamo promene u Briselu, Berlinu, Parizu, bilo gde... Ajde, kažu Vašingtonu. Delimično. I u Vašingtonu, a toga ćemo se dotaći. Složio bi se sa vama. Da bi pritisci oslabili... Tačno, tačno. Ono, zašto sam ja rekao, izvinjavam se, više sam rekao izvorno, što ja mislim kao građanin ove zemlje. Je li to naša pozicija, zapravo čekanje? Da, slažem se, ali je moje mišljenje konkretno, a verovato i mi Snaga naroda, dr. Branimir Nestorović, da su dosadašnji ustupci preveliki od Briselskog sporazuma, naročito civilna zaštita, to je mnogo gostiju ovde govorilo, od Dragomira Anđelkovića, u ostalom ja lično sam se tada kao član glavnog odbora Srpske napredne stranke suprotstavio vrhu stranke i gospodinu Vučiću kad se donosio Briselski sporazum i napustio sam to mesto. Prema tome, moja principalna stav, pošto ste me pitali, jeste da su ustupci koje je dala vlast u Beogradu oličena u Srpskoj naprednoj stranci i koalicijonim partnerima, dala prevelike ustupke, naročito sa sistema bezbednosti. Jer vi njima kad date civilnu zaštitu, policiju i deblokirate most, samo je pitanje tehnike da vam oni ukinu dinar i ostalo. Sada smo na pitanju, sada smo na međunarodnoj politici. Kosovo ulazi u Savet Evrope, Kosovo je postalo član parlamentarne skupštine NATO-a, pridruženi član, dakle oni zaokružuju i međunarodni subjektivitet. Šta onda ostaje Srbiji kao adut da onaj poslednji ekser može da izbegne, a to je ulazak Kosova u Ujedinjene nacije i međusobno priznanje? Prvo, ako mene pitate, mislim da treba da se vratimo tamo gde smo bili kad je došao Aleksandar Vučić na vlast, a to je jako teško, 2012. Mi smo do tog trenutka kontrolisali sever maltene kao Vranje ili Leskovac, a Albanci nisu mogli da pređu most, sem da prodaju paradajz kao pojedinci. Ali to je nemoguće. Sad, šta se sad može? Mi još uvek imamo većinu u četiri opštine. Velika je opasnost, ovo što smo čuli od... Ne, govorim o međunarodnom planu, naš odnos prema Mađarskoj, naš odnos prema Španiji, zemljama koje nisu direktno priznale. Mađarska je priznala. Mađarska je priznala. Orban je još priznala. Ja sam bio u Mađarskoj u Segedinu kad je priznala, to je bilo 5 dana u februaru, martu 2008. Pošto je Kosovo izdalo deklaraciju o nezavisnosti od... Jeste. Od Ujedinjenih nacija. Mađarska je priznala, nije priznala i pet zemalja. Rekli su, nismo više protektorat Ujedinjenih nacija, sad smo nezavisni. Dikiću, vidite šta je problem sa ovom vlašću. Vi imate treće zemlje koje se odnose prema vama u onoj meri u kojoj vi poštujete sopstveni teritorijalni integritet. Onog trenutka kad vi počnete da pravite određene presedane, to je mig za te zemlje da i oni ne moraju o tome da vode, to je određeno empirijsko iskustvo. I tu je najveća zamerka. Dakle, ovi pritisci će ostati i tu i jeste izvorno moje opredeljenje kao stručnjaka da mi ne možemo da očekujemo od Amerike, Britanije, NATO-a, nego da budemo pepeljuge. Uvek će Kurti moći da radi šta hoće i da čini presedane. Nećemo imati rezultate popisa identitetskoj u Crnoj Gori, iako je potpuno jasno zašto. Imaćemo pritiske na Republiku Srpsku. Uvek ćemo mi biti pepeljuge. Dakle, promena odnosa snaga ka multipolarizmu
gde je naročito važna uloga Rusije, koja je jedina svetska sila koja načelno ima prijateljski odnos prema srpskom narodu u celini, mada i Kina nema negativan, ali to je već jedan drugi stepen, u svakom slučaju u multipolarnom svetskom poretku, sa drugim uticajem drugih svetskih sila i sa težnjom ka uvažavanju minimuma interesa. Pre nego što pređem, da, eto, to je to. Dakle, Pepeljuga je bajka. Da, ali to je realnost. Imamo li mi, da kažem, luksuza da verujemo u bajkoviti ishod naše sudbine i da prođemo kao Pepeljuga? Pepeljuga na kraju pobeđuje. Pazite, ovde se menja odnos snaga. Jer vi verujete u taj bajkoviti ishod? Ja kad gledam, pazite, kad sam ja napisao knjigu u ka multipolarnom svetskom poretku 2010. To je izgledalo preterano. Kad je kolega Proroković objavio knjigu u multipolarnom svetskom poretku 2016. Dakle, mi ulazimo u taj proces. Apsolutno. Jer, evo, po prvi put Putin govori o porazu. Ako izgubim, raspašće se Rusija. Hiljadugodišnja država će nestati. Čim Putin počinje da priča o porazu, znači da se nešto ozbiljno dešava. A da, to je Vučićevska manipulacija. Da, Vučić kaže, ako mene nema, nema Srbije. Da, mislim, to je tako. A je to ne tako? Znači da nema Srbije. Svakako. Atomske sile su vodile i gubile konvencionalne ratove. Vijetnam, Afganistan, Irak, i nikom nije palo da kad izgubi rat preti uništenjem čovečanstva i tako dalje, nego časno primi poraz i povuče se. Nije on to tako baš rekao, da, on preti. Da, to će Kina da reši, Xi Jinping. On je rekao, izvinio se agresorima. Xi Jinping će da mu izvuče uši, to mene to ne zanima. Da. Nego ovo. Dakle, nije Vučić predao. Ništa. Kako? Kumanovski sporazum je predao Kosovo na upravu u Ujedinjenim nacijama u celini i celosti. Kao deo SRJ? Ne. Kao protektorat. Piše tamo? Piše tada kad je doneto. Da. A piše da neće biti deo SRJ, nego će... Ma gde to piše? Piše u rezoluciji 1244. Piše da se vrati do hiljadu vojnika. Kako ne, nego možemo da tražimo. Pa dobro. Dakle, tada, Kumanovski sporazum... Treba li da otvaram rezoluciju pa da čitam ponovo po 20. put? Kumanovski sporazum... Dobro. ...je utvrdio šta su granice Kosova i šta su granice protektorata Ujedinjenih nacija. Dobro. A rezolucija dan kasnije, 1244, je naredila civilnoj misiji, koja je važnija nego vojna, da organizuje izbore, znači mi nemamo više ništa s tim izborima, da u skladu sa razvojem demokratskih institucija i predaje vlast, da informira policiju, da informira katastar, da informira sve službe. Proterali su na 300.000. Ne vojske. A kad kaže neko da su nam proterali 300.000, smeju se na zapadu, jer uđu na zvaničan sajt Republičkog zavoda za statistiku i vide da je 1991. godine na Kosovu živelo 194.000 Srba, a Srbi nisu odbijali popis. Koliko je bilo Jugoslovena i Crnogoraca? A 1981. 198.000. Koliko su potrebno? Pošto ih sad ima 100-120.000, jasno je da je sa državom Srbijom 1999. godine otišlo otprilike trećina Srba koji su tamo živeli. Ne računam vojsku. Da li je to malo? Pa to je 70, a ne 300. A ni 200. Elem. Dakle, Tadić je pao sa vlasti, jer nije hteo da poštuje Kumanovski sporazum i rezoluciju 1244, koja kaže da na Kosovu nema nikoga organa Srbije. Nema ni Kosova nezavisno. Mi smo državi sever, ja sam mislim. Kosovo je proglasilo nezavisnost kao protektorat, a onaj koji je... To nije imalo pravo. A onaj... Međunarodni sud pravde kaže da je imalo. Ne, Međunarodni sud pravde kaže da to nema veze s međunarodnim pravom. Ne, piše da deklaracija o nezavisnosti Kosova nije u suprotnosti sa dva... Pa nije u suprotnosti, što znači da nije. Sa dva dokumenta koji su izvor međunarodnog prava za Kosovo. Ali ne kaže ni da su u skladu. Pa nije ga prekršeno, znači nije zabranjeno. Po 1244 nije zabranjeno. Jer se ta rezolucija 1244 kao međunarodno pravo ne odnosi, ne prepoznaje. Dakle, ajde, u redu, vratimo se ovo. Pošto je
2008. godine. Iz 2013. Dobro. Zakasnela primena Kumanovskog sporazuma. Dobro, i rezolucije 1244. Dobro. Zakasnela primena. Dobro. Da, Tadić to nije hteo, Vučić je hteo, pa je Vučić na kraju odustao i od tog Briselskog sporazuma. Kada? Pa onda kad je povukao, kad je naredio policiji da se skine i povukao sudije i tako dalje. Briselski sporazum je bio način da se sever Kosova u skladu sa Kumanovskim sporazumom i rezolucijom 1244 integriše u kosovski sistem. Kada je on to uradio, misleći možda da će se vratiti na 2013. Nije se vratilo na 2013. nego sada Kurtijeva policija kontroliše i fizički sever Kosova. Kako Kurti pravi kasarne na severu, što ne piše ni u briselskom... Da li vi razumete da je sve... Ne pravi kasarne, nego policijske stanice. Sve je protiv nas. U kojima će, siguran sam, vrlo brzo sedeti Srbi policajci. Pazite, Šiptari sad hoće da izbace 150-200 stanova da žive Srbi i da usele Albance. Dakle, do ovog trenutka Srbi se povlače i sa severa, ali nema Albanaca. Kad ih oni tu nasele i ko... Pazite, znači ovako, Albanci su proterali Srbe iz ogromne teritorije Kosova i Metohije, nikom ništa. A sad, taj mali deo gde su oni bili ili eventualno nisu čisto srpski stanovi, to može. Izvinite, samo se dopunjaja ono što sam rekao, pepeljuga. Znači, tu pravde za Srbe nema. Ajmo da se vratimo samo na međunarodnu politiku. Gde Srbija može da traži saveznika kad se suočava sa ovakvim planom? U Briselu, u Moskvi, u regionu, pre svega mislim na Mađarsku. Šta nam je opcija kada smo u Evropi posle ovakvih izbora? Pa rekao bih nigde, iz razloga što jednostavno nemate kontrolu na terenu, da ti imate stanovništvo koje želi da živi u sastavu Srbije, onda je politički manevarski prostor vrlo sužen, ali to je problem koji je postojao od maltene trenutka kada je teritorija Kosova ušla u sastav Srbije. Jer ako se pogleda prvi popis sa te teritorije, Srba je po procentualno bilo manje nego što je bilo Srba u Vojvodini kada je Vojvodina ušla u sastav zajedničke države. U smislu da je Srba u Vojvodini bilo oko trećina, nakon 1918. a da je na teritoriji Kosova tadašnjih Srba bilo ispod trećine i iznad četvrtine. Tako da su Albanci još tada bili većina na toj teritoriji. Nisu bili većina kao sada, da čine preko 80, blizu 90% populacije. Sad teško je proceniti, pošto popisi su bojkotovani sa srpske strane. Ali s druge strane, ako smo gledali demografiju u Vojvodinu, u njoj su Srbi sa nešto iznad trećine došli sada na preko dve trećine. Tako da se jednostavno neki demografski trendovi menjaju i samim tim i ono što su političke mogućnosti, jer politika je veština mogućeg, a teško je sada sa tako malo stanovništva koje želi da živi u sastavu Srbije, sa teritorije, na teritoriji Kosova, proizvesti da to bude teritorija Srbije, kao što verujem da zbog promene strukture populacije Vojvodine, neki vid politike koja bi podrazumevala decentralizaciju u korist Vojvodine i neki vid, što bi se rekao, kod nas pežurati autonomaštva je sada mnogo teži zbog strukture populacije gde je značan deo manjinskih zajednica je manji pudel. Tako da bih rekao da samo su to širi dugoročni tendovi. Koliko je Evropi teško u toj situaciji da se suoči sa ukrajinskom krizom, kada jednak broj Rusa u Donbasu ne želi da živi u Ukrajini i jednak broj Albanaca ne želi da živi u Srbiji, poštuje se volja Albanaca i kaže se Kosovo će biti nezavisno, a ne može da se poštuje volja Rusa koji kaže mi u ovakvoj Ukrajini ne želimo da živimo. Kao što se nije poštovala volja Srba u Hrvatskoj koji kaže mi ne želimo u ovakvoj Hrvatskoj da živimo jer nikad nismo ni živeli. I Katalonaca. Ili Katalonaca. Dakle, ajmo sada, koliko je teško Evropi da se suoči sa takvim dezintegracionim problemima kada na jednom terenu primenjuje jednu vrstu leka, na drugom terenu drugu vrstu leka? Uslovno rečeno, znači, s jedne strane, ako bismo gledali ono što je ukrajinska država, ona je priznata u međunarodnom smislu i kao članica Ujedinjenih nacija u sastavu koje podrazumeva sve te regione. U krajnjoj liniji... Kao i Srbija. Pa, uslovno rečeno, od uvek je bila Srbija kada je 2000... Kada je 2001. podignuta zastava SRJ na East Riveru, priznata je u granicama raspada Socijalističke federativne republike Jugoslavije iz 1991. Ali sa tom velikom zvezdicom što tiče te sporne teritorije. Kad se radi o Ukrajini, Ukrajina je ušla u Ujedinjene nacije kao nezavisna država sa svim njenim teritorijama.
na kojima je, na referendumu za nezavisnost Ukrajine, su i ti regioni glasali da Ukrajina bude nezavisna država. Znači, uključujući i Donjecku, Lugansku oblast, pa čak i Krim. Istina, treba biti tu konkretan. U slučaju Krima taj procent je bio nešto ispod 60%, 59%, ali i dalje nadpolovično. Sa nešto nizom izlaznošću takođe. Tako da, to su različiti slučajevi. Naravno, ne bi trebalo samo gledati međunarodno pravo u tom smislu, nego i ono što je neki realni odnos moći i tako dalje, koji u suštini u značajnoj meri i kreira politiku, jer međunarodno pravo služi da uređuje, a politička moć služi da neki način... Gospodine Petroviću, u pravu, ako očekuje promenu odnosa moći, da će ta promena odnosa moći može da promeni i odnos stanja na terenu. Što ste mi tužni ako se menja odnos moći za naš narod i naš On je u pravu što očekuje promenu moći. Da. Nije u pravu što do nje neće doći na način ćemo da vidimo. Koji on... Ali što znači odnosa moći, ne govorimo odnosa moći u smislu u svetu i da li neko može vam da pomogne. Odnos moći morate da imate kao Srbija neku moć, jer neće vama međunarodni partneri uraditi sve. Doći vam primjer. Da sutra se Rusija pojavi, toliko se proširi u nekom utopijskom scenariju, ne za mene, ali za neke druge ljude proruski opredeljeni, dođe na Dunav, recimo, u smislu do Rumunije. Da li će Rusija sad reći, evo, nazad Kosovo Srbiji? Pa ne, vratno će reći, hajde idemo šta može ovde da se uradi, ne možemo damo Srbiji da upravlja teritoriju koje živi neki drugi narod. Znači, Rusija bi sigurno u tim okolnostima pragmatično bila. Jedino što, kako vi možete imati neku političku moć, je da je vi steknete tako što ćete imati jaku ekonomiju, tako što ćete imati jake vojne snage, tako što ćete imati vi kao država, saveznik, jednu političku moć. A ne možete da imate... Srbija je rešavala probleme tako što je bila na strani država koje su dobijale ratove. Ako budemo uz Rusiju, a Rusija dobije rat, onda znači da ćemo i mi steći nekog... Ja mislim to težak scenarij, znate iz kog razloga, jer Rusija troši 5% bruto domaćeg proizvoda na odbranu, što je više u udjelu bruto domaćeg proizvoda od Amerike, više... Pa, kad zavisi od granata iz Severne Koreje. Da, ali, kažem, ako Rusija troši oko 5% svog ukupne vrednosti robe i usluga koje proizvede na odbranu, i dalje drži 19%, malo ispod 19% Ukrajine, teško očekivati da će u ovom trenutku zauzeti 100% Ukrajine. A kamo li stići do našeg regiona, morala bi... A s druge strane imamo zapadne države koje troše u proseku oko 2% na odbranu i pritom to ne ide sve na potrebe Ukrajine, nego i njihove vojske, a na Ukrajinu ide desetine milijardi, ne trocifren broj milijardi, imate Ukrajinu koji dalje drži ovu teritoriju koju drži. Ne vidim scenariju u kojem može da se desi takav kolaps da Rusija zauzme 100% Ukrajine jednostavno iz ugla resursa. Ako nije na početku rata, kad imala mnogo više mogućnosti i više elitnih trupa i više opreme nego što ima sada, ne vidim scenariju u kojem može da se desi do kolapsa Ukrajine. Vidite, ovde se ne radi o tome... Da, možemo da ostavimo za poslednji deo, to ćemo poentirati. Idemo na poslednji blok reklama, a onda završni deo emisije Bez cenzure. Bez cenzure. Finale emisije Bez cenzure, Evropa posle izbora, Zoran Ostojić, Dimitrije Milić i Dragan Petrović, večerašnji gosti. Ajmo za početak četvrtog dela, pre nego što hoću da definišemo odnose Srbije i Evropske unije, američki izbori. Koliko će američki izbori uticati na Evropu, a sledstveno koliko će uticati na prilike na Balkanu? Pa mislim da bez obzira ko bude predsednik Amerike, da će Evropa morati da preuzme na sebe veći teret rata u Ukrajini, odnosno pomaganje samoodbrane Ukrajine u skladu sa članom 51 Povelje Ujedinjenih nacija, jer će, bez obzira ko bude, Amerika biti zabavljena Kinom. Više nego. Pomagaće ona, ali... Nekako mi se čini da je to neka podela posla, što je dobro za Evropu, da može da, kako da kažem, samouverenije nastupa i kad je u pitanju Putin, i kad je u pitanju Amerika, i kad je u pitanju Kina i tako dalje. Ako predviđate da će Evropa biti zabavljena Rusijom, to znači da će svi rusofilski narodi, da tako kažem, ili oni koji... Nema rusofilskih naroda, ima putinofilskih grupa. Dobro, putinofilskih naroda, tipa Srba, biti na udaru međunarodne politike Evropske unije... Ne. Nego? Ne, Srbija
je zvanično proklamalo cilj. Ma, pustite vi zvanično, Srbija je zvanično i demokratska država, pa znamo kako to funkcioniše. Pa, jer bio predsjednik Vučić kod Makrona jer hoće da kupi Rafale. Jer ga sad zvao telefonom da mu da podršku upred ove izbore, između ostalog. I možda se dogovore kad će da dođe da potpiše taj ugovor. Jer bio Đurić u Švajcarskoj i potpisao deklaraciju kojom se traži od Rusije da obustavi Ukrajinu. Takođe je bio i ministar spoljnih poslova Kosova, ako niste znali. Pa da. Pa to ja govorim. A to je, to su sve, a građani gledaju. To su sve patriotski činovi ove vlasti koji nas guraju. Ali jedan venac na Staljinovom grobu za Srbe to sve anulira. Pa kako, sve? Ne, ne. To niko ozbiljno, mislim, ne polaže to. To samo daje argument Kurtiju da kaže, jesam vam rekao da su oni mali Rusi i da su marionete. Pa dobro. A je li u pravu Kurti ili nije? Vulin je učinio sve da Kurti bude u pravu. Ali tih poteza će biti sve manje. Zašto? Pa zbog EXPA. Nema EXPA bez nastavka evropskog puta. Nema nastavka evropskog puta bez uvažavanja poglavlja 35. A ovi brojevi koje spominje gospodin Petrović da je 2/3 Srba protiv sankcija Rusiji, 2/3 Srba i više protiv ulaska u NATO i velika većina Srba da se odriče Evropske unije ako je cena Kosovo, kako bi se vlast mogla suočiti sa tim brojkama? Koliko ja shvatam, ova vlast nije rekla da hoće da uvede Srbiju u NATO. To bi bio vrhunski patriotizam, ali ova vlast nije toliko patriotska. Dobro. Manje. To štikiramo kao nemoguće. Dobro. Tačka B. Kako nemoguće? A bombardovana je i Crna Gora, pa je 70% ljudi bilo za članstvo u NATO. Zašto? Gde je bilo u Crnoj Gori? Pa to je rekao ovaj Markov, izvinjavam se, stvarno Crna Gora nije imala referendum. Moram samo nešto da kažem, prestanite sa pričom šta narod u istraživanju misli. Jer ako zaista mislite da se politika jedne države vodi na osnovu istraživanja naroda, da se setite kako je prošao Tadić koji je to radio i tako dalje. Ne. Najbolje istraživanje javnog mnjenja su izbori. Ova vlast u kojoj je i Ljajić i Šešelj, i Vulin, i nije više Vuk Drašković, ali ne znam sad, ima tamo. Tatjana, ovo je... Tatjana Macura. Ona je dobila... I Milica Zavetnica, i koja je za evrointegracije. I onaj što je nazivao... I Tatjana Miščević. Pogrednim imenima. Eto, Šešelj. Oni su dobili mandat na izborima za... Dobro, ali niko nije kandidovao temu da će se ući u Evropsku... Niko nije rekao da će uđe u NATO i da ćemo uvesti sankcije Rusiji. Ovaj Vučić istrajava i dalje. Šta je sad tu sporno? Pa sporno je to ako se prihvata ovaj plan, a vi sami kažete... Koji ako se prihvata ovaj plan? Ako se primenjuje ovaj plan... Pa taj je plan deo našeg pregovaračkog poglavlja. Mi možemo da kažemo, pošto ste nam ubacili to, mi odustajemo od Evropske unije. Pa što je onda Đurić išao da potpiše onu deklaraciju. Zašto Vulin nije izašao iz vlade kad je to video? Kažete vi meni? Pa zato što... Što Milica nije izašao iz vlade? To je pričam ti priču, a ide ka onome što on naziva izdajom, a ja nazivam patriotizmom. Ne, on je lepo rekao, kad mislim, gospodin Petrović je lepo rekao da se ona vas suočava sa tim brojkama izvitoperujući, citiram, izvitoperujući očekivanja naroda... A, hoće da kaže, vlast vara svoje birače. Pa, normalno, bukvalno tako. A ako oni varaju svoje birače, što vi iskrenom politikom ne dobijete njihove birače? Tek je formiran ovaj pokret. Znate, ovaj pokret je tek sad formiran. Ne mislim na vas, nego na sve ove pro-Putinove stranke koje... A možda igra, možda su karte podeljene takve da upravo onaj ko iskreno želi da se bavi politikom, nema ni para, ni sredstava, ni medija. Upravo to. Pa, kako da kažem, ali će biti živ, a u Rusiji neće ni živ biti. To ćemo... Jel' tako? Ko hoće da se kandiduje, ne da nema para ni medija, nego nema ni pulsa. Neko ne bude ni živ. A zašto uvijek zovete Rusiju, kažete Putina, kad zovete Ameriku, ne kažete Biden?
Ajde, merimo popularnost Bajdena i Putina. A zato što ne mogu da zamislim da ruski sud sudi Putinovim ćerkama i da ih osudi. Eto, vidite, u tome oni za sada samo je suštinska razlika. Oni za sada samo osudili Bajdenovog sina. Osudili su Bajdenovog sina. Putina pominjem zato što kod Xi Jinpinga ni nema ni takvih izbora. Nema ni suda. Nego 90 miliona Kineza upravlja sa 1,5 milijardu Kineza. Dakle, ako to dolazi i da će nam to vratiti Kosovo, onda bih volio da čujem kako će oni ubediti Albance da pošalju ministra u vladu, da učestvuju na izborima i tako dalje. Ajde da pričamo o realnim stvarima. Ova vlast je učinila neke stvari koje su antievropske, ali učinila i neke stvari koje su proevropske. Taka joj je politika. Šta da radim? Takav je Adenauer bio koliko je vladao Nemačkom. Bio je i za NATO, a štitio je neke naciste. Sad što je prodata ova komercijalna banka i onda povučene filijale, dakle, to je dobar čin. Na kraju će se sve svesti na litijum. Na tome će se videti da li Srbija ide u Evropsku uniju iskreno ili ide da bude balkanska Belorusija. Ja verujem da mnogi oko nas bi voleli da ohrabre Vučića i njegovu koaliciju i njegovu vlast, da krene putem koji savjetuje Dragan Petrović i slični, oni iz aktuelnosti, jer bi time potpuno zatvorilo ovaj prostor. Kosovo bi tada priznale, ušla bi u NATO, a Srbija bi ostala jedna teritorija koja, pošto nema JNA, iako se povukla u Srbiju, ali nema više te snage, nikakvu štetu nikome ne bi mogla okolo da napravi, eventualno bi se tukli između sebe, ali čini mi se da bi ti koji bi nas zatvorili, kao 90-ih, se potrudili da se ne tučemo između sebe, jer tuča između nas bi mogla da im napravi problem sa bežanijom i izbjeglicama. Ovo je super za litijum. Učinili ste više za ovim detom. Mislim, niko normalan ne želi... Ajde, posle ovakvog stava mogu da dam gospodinu Petroviću ovaj repliku. Ajde. Pazite, čak i Sava Manojlović, koju prvu tačku, on tvrdi borba protiv eksploatacije litijuma, koja nije u interesu naših građana iz ekoloških, ekonomskih i drugih razloga. To je jedan vid neokolonijalizma. Ja mislim da Sava Manojlović ima o mnogim drugim stvarima veoma slične stavove kao vi. E, mogu samo kažem suštinu ovde, evo, stvarno da čuju gledalci zašto smo mi pepeljuge i zašto za nas nema pravde. Ono jazavac pred sudom. Vidite, Badinterova komisija je garantovala mir na prostoru teritorije bivše Jugoslavije. Ona nije bila pravedna, naročito ne prema Srbima. Kako garantovala mir? Ali je dala neke parametre. Da su bivše republičke granice međudržavne. I onda su Srbi u Republici Srpskoj teška srca morali da prihvate da postoje u Dejtonu u nekoj Bosni i Hercegovini. A onda je, u slučaju Kosova i Metohije, pogazila međunarodna zapadna zajednica, upravo princip koji su sami dali i želi da ga odvoji to u celosti. Zato je Kosovo presedan. Da, to je jedan presedan. Nije presedan, jedinstven slučaj. Mogu samo, evo, u tri rečenice najvažnije stvari da navedem. To je suprotno presedan. Imamo približavanje Evropskoj uniji SR Jugoslavije i Bosne i Hercegovine. Na tom putu SR Jugoslavija, koja se sa većinom građana Crne Gore izjasnila za zajedničku državu 1992. Ona nema savezne izbore, onda ide na dva koloseka i na kraju Crna Gora dobija. Ne, samo trenutak. A Bosna, znači ona se razjedinjuje. Bosna i Hercegovina se homogenizuje na štetu Republike Srpske. Otima se Republici Srpskoj vojska, daju granične posebne one zajedničke elemente i tako dalje. I samo bih završio sa time, pošto gledam samo krupne stvari. Ohridski sporazum garantuje mir u Makedoniji i Dejtonski u Bosni i Hercegovini. U praksi se Ohridski sporazum gazi u pravcu decentralizacije Makedonije na štetu Makedonaca u korist Albanaca, a u Bosni i Hercegovini se ka evropskom putu vrši centralizacija opet na štetu, u ovom slučaju, Srba. Tu principa nema. Jedini princip da je to upereno protiv srpskih interesa, i ovde nisam govorio o mnogim drugim stvarima, i normalno je da građani Srbije
koji žele da žive u normalnoj državi, ekonomski prosperitetnoj, slobodnoj, sa simpatijama gledaju na one sile koje nisu zastupnici ovog puta. Izvinite, gospodo, vi ste večeras govorili kao predstavnici briselske i NATO birokratije. Nijednog trenutka niste govorili da li to odgovara srpskom narodu. Dakle, i srpski narod se valjda nešto pita i može da ima simpatije. Srpski narod je imao simpatije prema Antanti, a ne centralnim silama. Mi smo zbacili trojni pakt. Ono što je dobro za državu Srbiju, dobro je za srpski narod. Pa ono što je loše za državu Srbiju, to je loše za srpski narod. Pa evo, nabrojao sam neke stvari. Ono što je radio Milošević, bilo je loše za srpsku državu. Gospodine Miliću, reči vi. Pa samim tim i za srpski narod. Isto pitanje. Pa što se tiče toga, mislim da građanima običaja daju vrlo društveno poželjne odgovore, a da se ne ponašaju u skladu sa tim. Znači, jedan element da imate veliku rusofiliju kod naših građana, ali nikakvu emigraciju koja ide ka Rusiji da ljudi tamo žive, nego ide da žive u evropske države, u Sjedinjene Američke Države, tamo nam je najveća dijaspora. Ne bih čak isključio kad bi se uradile zaista procene da vjerojatno ima više Srba u okviru NATO pakta nego u Srbiji, po broju njihovom, kad bi se svi sabrali, bar približno. Tako da to što oni na čelu mrze, nisam primetio da u svom ponašanju mrze. Srbija takođe, kada se gleda njena spoljna trgovina, dominantno srpski privrednici trguju sa Zapadom. Ako se pogleda recimo izvoz srpskih poljoprivrednika, nadpolovičan udeo izvoza srpske poljoprivrede ide u Evropsku uniju. Ako se gleda recimo izvoz Srbije, 18 milijardi je prošle godine Srbija izvezla u Evropsku uniju, milijardu u Kinu i milijardu u Rusiju. Znači, to je 18 prema 1 prema 1. Tako da, Srbija je u tom smislu, kada se gleda ponašanje, Srbija se ponaša kao jedna proevropska država. Znači, naši građani idu tamo da žive, naši privrednici trguju sa Evropsku uniju, naši poljoprivrednici trguju sa tom državom i naši građani vole da putuju tamo. Nisam mnogo čuo turista da ide da posećuje Krim, Soči, Moskva i tako dalje. Pošto sam magistar ekonomije, ovo što ste naveli, odmah da vam rastvorim da je sasvim drugčije. Formalno jeste su, vidite, naš spoljno... Evo, jedna minuta. Spoljno-trgovinski naš bilans je vrlo, vrlo negativan. Dakle, mi izvozimo preprošle godine, mislim da je bilo više od 10 milijardi, 11 milijardi deficita. Dakle, više uvozimo nego što izvozimo. Molim vas. Ali to malo što izvozimo. Skoro polovina su strane firme u Srbiji. I vi kad raščlanite, one su u Srbiji, proizvode ovde, nose svoju dobit, to je kolonijalna privreda. Poslovne banke. Poslovne banke. Misli na bor. Poslovne banke. Hoćete da kažete to što mi izvezemo, profit ne ostaje nama. Ne ostaje, vidite, to je kolonijalna. Vidite, 90% poslovnih banaka u Srbiji su strane banke. Oko izvoza? Da. Oko izvoza upravo. Ajmo. Prvo, što se tiče deficita Srbije sa Evropskom unijom, on je isti kao i 2008. godine, iako izvoz porastao skoro 6 puta. A izvoz sa Kinom je identičan, deficit... Da su to strane firme u Srbiji, vi ih razumate kao izvoz za one... Nije, pa ne samo njih. Uzet ćemo ovako, znači prvo ovako. Što se tiče deficita koji imamo sa Kinom, on je jednak deficitu koji imamo sa Evropskom unijom. Iako sa Kinom imamo drastično manju razmenu, uključujući izvoz od milijardu. Od tog izvoza koje Srbije ima ka Kini od milijardu evra, 800 miliona je samo Zijin. Tako da, to što govorite za Rusku uniju važi isključivo za Kinu. Da, ali ja govorim da većina firmi... On kaže da je Kina eksploatator. Srpski poljoprivrednici su izvezli više u Rusku... Ne negiram to. To je strana firma, je li tako? Ima tu istinu. Kad je strana firma, misliš i na Gazprom. Samo da Milić završi. I srpski poljoprivrednici su izvezli više u Rusku uniju nego što je celokupan izvoz Srbije u Rusiju. I više nego što je celokupan izvoz Srbije u Kinu. Čak i da uzemo Zijin kao srpsku kompaniju. Tako da, srpska ekonomija se po prirodi, uključujući ne samo strane firme, koje imaju deo izvoza, naravno, strane firme u Srbiji koje izvoze Evropsku uniju, ali imaju i ono što su domaće firme, što je srpska poljoprivreda i tako dalje. Gde ti parametri rastu od 2008. godine i tako dalje. Brže nego sa ostalima. Tako da, srpsko društvo i srpska ekonomija se ponašaju proevropski. To što oni vole Putina, vole Rusiju, nisam primetio da u svojim delima pokazuju. Kao što recimo u Srbiji ćete čuti, postavite pitanje u anketama kod mladih ljudi da li su za obavezno služenje vojnog roka. I oni u apsolutnim brojima kažu, sad apsolutno većinom, da. Onda pogledajte statistiku o dobrovoljnom služenju vojnog roka, pošto mogu da služe svakog dana da odu. Da li znate da u prethodnih 5 godina više žena u Srbiji služi dobrovoljni vojni rok nego muškaraca? Svake godine.
Tako da to što ljudi pričaju po internetu, pričaju anketama društveno poželjne odgovore, ne ponašaju se u skladu sa tim stavovima koje lepo zvuče. Tako da verujem da... Taj model, ja govorim o modelu, ja ne kažem da neko krade u ovo. To je taj neokolonijalni, neomonetaristički model. Reći ću vam još jedan element. Mi imamo prejak, vjerovatno ste čuli, to je takozvani fiksni kurs dinara. On je prejak, dakle, brane ga devizne rezerve. On podstiče, znači, prejaka domaća valuta, bilo gde u svetu, podstiče uvoz gde stimuliše izvoz. Prema tome, naravno da mi nemamo ozbiljnu proizvodnju, da mi imamo ozbiljnu državu. Okay, ajmo mi da se vratimo glavnom pitanju, a to je odnos Srbije prema Briselu i odnos Brisela prema Srbiji. Sva suština političke borbe u Srbiji je borba da li će Srbija krenuti ka Evropi, nastaviti ka Evropi, iako to deklarativno priča, pomalo i radi, nekoliko bi ja volao. Ili neće. Hoće li? Kosovo služi kao kočnica za zaustavljanje Srbije. Zato je Bocan Hrčenko rekao, ništa ne potpisujte oko Kosova, ono će se rešavati u novim geopolitičkim okolnostima, što ponavlja Dragan cijelo veče. E sad, svaka čast Vučiću, što zastupnike tuđih interesa, ne srpskih interesa, nego moskovske diktature, veoma efikasno drži van značajne količine u parlamentu. Ja se slažem sa Draganom da u populaciji oni koji veruju zastupnicima tuđih interesa, a ne srpskih, ima više nego što predstavlja broj Putinovih poslanika u parlamentu Srbije. A gde tu Hila? Mi jedino Hila vidimo. Kad vi tako kažete, vas ne brine Vučević kao stari radikal na mestu predsednika vlade, Dačić kao stari rusofil na mestu ministra unutrašnjih poslova, Vulin kao potpredsednik vlade koji je vraćen iz političke kazne. Brine me. Brine vas. Brine me. I onda aplaudirate Vučiću. Ne, ne, uopšte nisam aplaudirao, nemojte, molim vas. Pa sad kažete... Aplaudiram što? Zastupnike tuđih interesa. Evo su vam zastupnici tuđih interesa. Koji? Vučević, Vulin, Tačić. Ne. Nisu? Ne, ne. Vulin možda, ali, kako da kažem... Dačić je pre godinu dana dobio dvocifreni broj igrajući na rusku kartu. Ma, gde? Vulin je dobio ordene od Rusa. Ama, pustite njihovu umeće njihovog političkog marketinga. Ko je potpisao integraciju severa Kosova u kosovski sistem 2013. godine? Ko je bio predsednik vlade? Ivica Dačić. Pa dobro, to je jedna karta da bi dobili ostatak Srbije na izvolite. Ne, to je karta koja je omogućila da Srbija... To im je zlatna akcija da ostanu na vlasti. Kosovo. I kooperativnost prema... Pa svakako, ako budu išli prema Evropskoj uniji, ostaće na vlasti. Putinizacija ostatka Srbije, a normalizacija sa Prištinom. Bitno je samo da se... agentura zastupnika stranih interesa ograniči u parlamentu i kontroliše zbog upotrebe sile. Dužni ste objašnjenje oko litijuma. Vi ste za eksploataciju litijuma i to znači Srbija u Evropi. Znači, po najvišim evropskim standardima koji bi nam omogućili nekoliko stvari. Dajte pandan negde u Evropi gde se iskopava litijum po najvišim evropskim standardima. Pričamo, sad je 2024. To neće krenuti pre 2028. Potpisali smo memorandum o pokušaju Evrope i Evropske unije da se oslobodi zavisnosti od retkih i kritičnih metala, odnosno materijala od Kine i Rusije. Da, to će nam biti ulaznica za evropsko tržište, ako do kopanja litijuma po najvišim evropskim standardima dođe, a ako ne dođe, ako bude loše, to znači da će nas Evropska unija zaustaviti. Ja sam protiv toga. Bolje ne kopati ako ne postoji. Ali kad se kaže da se kopa po evropskim standardima, onda, što bi rekao jedan moj drug, onda je Nemac kontrolor, nikakav inspektor iz Srbije. Što bi rekao onaj, u ko to tamo peva, kanda bi se obradovali da dođu.
A ti bi više verovao nekom našem inspektoru? Ne, ja isto kažem ko Bata Stojković. Nemačka medicina je najbolja na svetu. Pa u stvari, onda da damo... Di beste. Da damo Kinezima da iskupavaju... Ma nije, nego me smeta mi što markirate rusofile kao agente stranog uticaja, a ne markirate ovamo Rio Tinto agente kao agente stranog uticaja. Meni su jedni i drugi. Ko je najveći pojedinačni vlasnik u Rio Tinto? Kinezima. Pa da. I šta je sad tu sporno? Ništa. Vi zasubote kineske interese. A gde su ovde građani Srbije? Da, gde su građani... Vi se slažete da sav nafta, gas, 750 stanica, da se pokloni ruskoj državi, da se Bor pokloni kineskoj državi. E, ja sam rekao da je, kada je kritikovao, ja sam protiv svake eksploatacije ovde. A mačva da se povodi Jadar Black Rock. Ono što sam čuo, ja nisam čuo, što sam čuo... A znači Mišković možda... Pazite, stručnjaci, vidite, gospodine Ostojiću, utiska se da litijum postoji u drugim zemljama i u Evropi i svetu, ali da je njegova eksploatacija nije tako atraktivna za životnu sredinu. I to je upravo ono kada sam govorio o deindustrializaciji. Vidite, kada sam govorio o deindustrializaciji Zapada. Znači, oni idu tamo gde su ekološki standardi niži, gde su banana države, gde mogu da se potplate mediji, političari, nek se zagađuje životna sredina. Pa išli bi u Rusiju odmah. Da, vidite, gledajte. A ne može, da, tamo ima neki problem. Ali samo da kažem jednu važnu stvar, kad sam izdobio. Vidite, o čemu se ovde radi, pošto sam stvarno ekonomista, to je zaista egzaktna nauka. Gledajte, a ovako malo kad slušam, mislim da bi neke stvari bilo jako dobro da se čuju u medijima, a inače se čuju veoma retko. Vidite, mi imamo jedan model koji preko jakog kursa dinara i preko takozvanog nominalnog BDP-a, samo trenutak, mi dobijamo podatke koji daju utisak da imamo visoke plate u evrima. Međutim, zbog nedostatka ozbiljne privrede i proizvodnje, cene rastu u nebo i u evrima. Tako da je naša kupovna moć sve manja. Razumete, kad gospodin Vučić kaže rastu nam plate u evrima, u pravu je. Nije tema, ali dao sam. Ali je veoma važna i raste spoljni dug. To nam je kopča za taj litijum, ako može da se eksploatiše po njihovim standardima, jer njihove standarde mora da poštujemo da bi jednom, ako to budemo želeli, kad dođemo pred vrata, pazljivo, ako to budemo želeli... Možemo da uđemo kroz ta vrata, da prođemo kroz ta vrata. Tako je, tako je. Znači, nije suština proći kroz vrata, nego doći do pred vrata, a onda će biti nešto, još jedan uslov koji ima veze sa Kosovom, ali mi možemo da kažemo, u redu, sad smo mi... Do tih vrata i da vrata ne budu zaključena. Vi hoćete da nas primite, mi smo spremni da uđemo, sve smo zatvorili poglavlja, i tako dalje, ali nećemo formalno da priznamo Kosovo, te nećemo biti član. I prezaduženi smo i raspodali. I goli i bosi. Da. Znači, ja kritikujem tu stranu agendu, nije ona tako naklonjena nama. Zastupnici stranih interesa koji su rekli ništa ne potpisujte na Kosovu, dok mi ne pobedimo i ne izađemo pod prahova. Vi možete da definišete kao zastupnik stranih interesa Evropske unije. Potpisujte sve, samo da dođemo do tih vrata. Kako? Nema. Pa valjda menjamo pravosuđe, medije, ekologiju, zbog nas, a ne zbog njih. Vidite, ovde... A, vi bi voleli da samo dolaze Kinezi i Rusi ovde. Bož, sačuvaj. A Brazilci, Saudijska Arabija, pa ja mislim da bi to idealno bilo. Jer verujem da mnogi Srbi koji su ateisti lako bi primili islam. To se već dešavalo. Se medija tiče, ja bih volao da su mediji kao u Evropi. A, volao bi. Ali, pa naravno da bih volao. Ali pred očima mi se dešava Rusija, a ne Evropa. Ja vam kažem, Kosovo im je zlatna akcija za putinizaciju Srbije, ne za evropizaciju. Kao što bi ti volao slobodne medije, Dragan Petrović bi volao Ruse u prahovu. Ali, ovo je... Ja imam samo 2 sata bez cenzure da se pretvaram da sam u Evropi, a on ima po 3 sata u aktuelnostima da se pretvara da je u Kremlju. A narod gleda aktuelnosti. A ne gleda Kurir, Crveni karton, Basare. Ko je kriv kad vas narod ne voli? Dajte jednu emisiju koja je poruska i svi je gledaju. Ali, zato narod gleda bez cenzure. A znaš zašto je Vučić mag političkog marketinga? Zašto? Najgledanija emisija, ali među poslanicima slabo. Dobro. Puno vam hvala. Puno vam hvala na ovom razgovoru. Hvala na gostovanju. Hvala vam, poštovani gledalci, na pažnji. Ostanite uz KTV televiziju. Vidimo se sledeće nedelje.
Bez cenzure.